Vrelo leto u Beogradu. Topi se asfalt. Jeste pržili ona jaja na haubi, niste? Još to nisam probala, ne znam zašto, a strašno me zanima da li to stvarno moguće. Ali sećam se kad sam bila klinka da mi se dešavalo da mi tonu papučice u asfalt, toliko je bilo vruće, da. Prema tome, bilo je vruće i ranije, nemoj se lažemo. U svakom slučaju, ovo vrelo leto što se mene tiče i ove sezone se privodi lagano kraju. Ako vas zanima da li ćemo se družiti u sledećoj sezoni, kažu Željko, Jovana i Manja da hoćemo, tako da se vidimo i od septembra. Eto da vas zamolim, sve vas koji pratite i K1 televiziju, a i mene na društvenim mrežama, da šaljete predloge svoje za teme za ovu emisiju, da šaljete sve ono o čemu biste voleli da pričamo, jer interesantno mi je, evo već osim toga što vodim emisiju, često putujem, pevam i onda me sreću tako raznorazni ljudi, samo da znate da nas ne gledaju samo žene, gleda nas mnogo veliki broj muškaraca, ali oni kao, znaš, malo se foliraju, kao, ba, joj, ja dođem kući onog oca na televiziji, pa sednem, gledam, šta ću. Samo sedite, gledajte. Ja mislim da iz ovih emisija svašta možete da naučite. Proberite za sebe ono što vam odgovara. Ja sam svašta naučila o sebi, o svojim gostima, o životu, o svemu onome što bi trebalo da menjam kod sebe, na čemu bi trebalo da radim. Tako da, kritički posmatrajte ovu emisiju i birajte šta vam se sviđa i to zaista probajte da primenite. Ja ću danas u ovoj emisiji imati prijatelje. Važno mi je da su mi prijatelji u ovoj današnjoj emisiji sa mnom, zato što mislim da su prijatelji naša najveće bogatstvo. Rekla sam to i na svom koncertu u Beogradu. U životu sam mnogo stvari pogrešno uradila. Ko nije. Ali sam nešto sigurno dobro uradila kada imam ovakve prijatelje i kada imam sve vas koji me volite i pratite. Tako da, nečim sam valjda i to zaslužila. Današnja tema emisije o kojoj ćemo pričati je da li je povlačenje. Da li je, znate ono kad se s nekim raspravljate, pa nekog trenutka kažete, dobro, ajde, u pravu si, okej, evo, u pravu si. Da li je to pola zdravlja? Kažu da je pola zdravlja mrš i tako dalje, ali daj da vidimo da li je možda ipak ovo. Da li pametniji popušta? Jer često sam čula ono izreku pametniji popušta, reče moj tata, reče bik i ode na klanje. Prema tome, da li pametnije stvarno uvijek popušta? Da li smo pametnije ako popustimo ili iskoristimo priliku da nešto kažemo u pravom trenutku? I kažem, danas sam sa prijateljicama u ovoj emisiji. Evo, prva među njima Snežana Čekić, preduzetnica. Šta preduzimaš? Sve što treba. Sve što treba preduzimaš. Hvala ti još jednom što si došla. Ovo je moja dugogodišnja prijateljica. A pri tom i vrlo influentna na socijalnim mrežama. Naši klipovi su se, boga mi, odgledali u... Nego, 2-3 miliona. Svaki. Milioni. Pa to, jesi bar naplatila to, majke ti? Puste želje. Isto koji ja, budala. Ali dobro, nema veze. Ali nema veze, divni su ljudi koji komentarišu. Znaš, da se to prosto negde napuni. Taj svet je stvarno jako pristojan. Jeste, ima puno pristojnog sveta i ja se nadam da se oni okupljaju na našim mrežama i oko ove emisije. A oni nepristojni i vama je potpuno u redu da budete ovde, ja se slažem. Pa možda vas nešto i naučim. A možda i mi nije tu mesto. Da. Kaži mi, molim te, da li si od onih koji veruju da pametni popušta? Pa kako kad da ti kažem? Ako vidiš da preko puta sebe imaš idiota, onda popustiš. Kažeš da sve je u pravu, da. Postoji jedna stara priča gde dolazio je neki poznati čovek u neko selo i koji je bio jako mudar i prvi ga čovek sačeka i kaže, jao, znate, u ovom selu to su sve kreteni, niko ništa, svi lažu, niko ništa ne radi. I on kaže, stvarno? Pa u pravu ste. Onda dolazi nakon par metara sledeći čovek i on kaže, jao, znate, u ovom selu su divni ljudi, tako su svi pristojni, puni gostoprimstva. On kaže, da, u pravu ste. Tako da, tako da važno je da si u pravu. Da, pola zdravlja. Izvoli, Snežo, sedi, molim te. Moja druga prijateljica je duše mlada devojka, vrlo temperamentna. Njeno dalmatinsko poreklo bi trebalo da nam govori o tome da je puna onako, znaš ti kako su dalmatinke, pune su, kao i crnogorke, to je taj To se zvalo zahumlje, inače ne znam da li to znate, taj naš stari deo Balkana. Oni su tako
pune su temperamenta, a? Svoje su uvek, ali ima mudrosti u njima mnogo, pa ćemo da pitamo danas Anu Bebić da li je ona mudra na taj način da... Da je pametnija kada popušta. Jao Bože, koliko si zgodna, ženo, draga i lepa. Štikle. Nisu štikle, uvek si bila zgodna i lepa i ne mogu da te gledam, evo odbijam. Jesi li, da li se osjećaš pametnije kada popustiš? Pa, malo prije sam slušala, tako da iskreno sve zavisi ko sjedi preko puta tebe, ali ja nekako moja majka meni uvijek bila u tome najjača, mi nešto pričamo, ona kaže, znaš šta mi je rekla, i ona, ali sam se ja te kući sjetila šta sam trebala da joj kažem, i onda ona već se umorila i smorila što je nije odgovorila onako kako je zamisla, tako da nekako mislim da je stvarno pola zdravlja da izbaciš to iz sebe nego da dobiješ čir na želucu. Slažem se, da. Ili da vrtiš film kod kući, da. Kaš, što sam mogla sad ovo da je se ako a ne kažeš joj. Da li se dobro osjećaš ovih dana? Divno se osjećam ovih dana. Ljeto je vruće. Ja generalno volim toplinu. Ti isto voliš leto. Ja ne znaš što se ljudi uvoliko žale. Ja sam u fazonu. Ja se isto prva žalim, ali neki dan pričam sa sestrom i kažem, Bože što je vruće. Ona me gleda, Ana, ljeto je normalno. Normalno da je vruće. Znači nisi od onih žena koje mrze kišu, mrze sneg. Jao Bože, vidi ovaj sneg, užas. Jao, vidi proleće, evo sad mi je olistala ova i procvetala ova trešnja. To kad krene da opada moram da čistim. Jao, takve ljude što ne mogu. Kako je preljepo ovaj sneg. Ja evo sedmi dan čistim ovaj sneg, tako da ne, nisam ja taj, ja generalno stvarno volim ljeto, mislim ja generalno volim svako godišnje doba, uživam, prvenstveno mi je najbitnije kako se ja osjećam, a vrijeme će samo da ono, podstakne još dodatno moje osjećanje. Hvala ti puno ljubavi što si došla. Sedi, molim te. E, da vam predstavim ženu s kojom sam prijateljica 24 godine. Jedna vrlo mlada uticajna žena sa ovih prostora. Sigurno najbolji biznismen među modnim kreatorima i najbolji modni kreator među biznismenima. Ja bih volila da imam njen mozak. Ona je recimo sjajan diplomat. Ona tačno zna kad treba da prećuti i tačno zna kad treba ovako da nagazi đonom i da smrvi nekoga ispred sebe. Ja često to nisam umela pa sam dobijala po nosu i zato ću danas predstaviti modnu kreatorku Irenu Grahovac. Kažem moju dugogodišnju prijateljicu, jednu prelepu divnu ženu. Šta smo sve ženo prošle zajedno. Kako si lepa, ćao. Mnogo mi je drago da si mi došla. Jesi li ti, ja stvarno imam o tebi impresiju da si ti žena koja ume da očuti kad treba i da nagazi kad treba. Pa vidi, ta mudrost se stiče, ali nisam baš taj lik. Ne? Ne. Ja sam, družići se s tobom, uvijek imala utisak da umeš da prepoznaš kada da... Da začutim? Da. Pa u poslu da. U privatnom životu... U privatnom životu ne, naravno, žena si. Da iz mene izlazi... Žena si, ne možeš protiv toga. Ali se trudim da budem, to se zove tolerancija, znaš, kad ti neko kaže nešto glupo, ti onda pomisliš, ovo je baš glupo, ali prećutam. Sedi, molim te, ovdje, ovo ćoše tu blizu mene. Devojke, sve tri ste uspešne, u svakom smislu te reči. Ja sam... vas birala upravo po tome što ste mi nekako bliske u smislu energetskom i prijateljskom. Da li misliš da si svoj uspeh nekako u životu temeljila na svojoj mudrosti? Da li se mudrost ipak stiče s godinama? Da li se mudrija sada? Ili sada u ovim godinama si u fazonu nemam živaca za budale? Ja sam recimo mudrija, možda... Ali sam u fazonu, alo bre, mrš, ne mogu. Kraći mi je fitilj u smislu toga da ne trpim budale više. Pa mislim, ne želim da budem u njihovom društvu. Pa puno iskustava te vrste. Uostalom, ko je pametan u mladosti? Mladost je hirovita, mladost je snažna, mladost je nerazmišljajuća, hrliš srcem, misliš da su svi ljudi korektni, da je sve pošteno. A onda dođeš u neke godine da kažeš, jao Bože, kako sam bila glupa. A sam bila mnogo, mnogo mlada. Ali sam mnogo uživala u toj svoj gluposti. A iz ove perspektive, zbilja ne treba ulaziti u konflikt. Nekada sam znala da istere mak na konac, da to mora da se zna ko je u pravu, ko nije, da prosto se vidi istina. Istina nije jedna. Istina ima više. Tako da kad sam to shvatila, povukla sam se iz konflikta sasvim. Skoro pa sasvim. Sa ljudima sa kojima mi je stalo, sada biram reči, biram način i biram ton. A ranije to nisam birala. Stvarno? Pa ni najmanje.
Pa ni najmanje, kad si mlad misliš ako vičeš da će neko bolje da te čuje, u stvari su vam se srca samo udaljila. Misliš ako je tvoja zadnja da si ti u pravu. Znaš, mi nismo naučili nekako u mladosti da se pokorimo. A pokorevanje nije poniznost. Pokorevanje je neka vrsta hijerarhije. Ok, to je moja mama, to je moj partner, to je moj kolega s posla, šef, nije bitno. I onda smo morali u mladosti da nekako teramo taj mak na konac da bi dobili sva te iskustva i sad bili mudriji. Pa mislim, nemio. Ja se tebi divim, pošto se me izgleda još uvijek u mladosti, ja i dalje teram. Of course, forever. Da, pa da, ne, ne, ja sam i dalje u fazonu dok ja, dok krv ne poteče, ja ne prestajem sada ovo. Ne, ne. Ali vidiš... Mogu reke da teku. Jel da? Pa ne, pa čemu, ali na kraju ali vidi, ti si sada solo gospođa razvedena, jel, mislim, solo u smislu nisi udata. Pa, apsolutno, i zato mi je lepo. Pa zato i možeš da budeš tako kao kada te a ne, nagazi ne. Ono... Ja. Pa znaš, sad sam shvatila da sam se u braku mnogo raspravljala, da sam upravo to mislila da to mora da funkcioniše tako, da moramo da imamo zajedničke poglede na svet, da moramo zajedno u nekim situacijama da jedno drugom pomažemo, ne moramo ništa. Ako taj neko stvarno preko puta nema osjećaj da to treba, pa džaba moja ili tvoja priča. Dobro, nema svrhe. A i to teranje mak na konac ničemu ne vodi. Ovo što sam ti malo pre rekla, svi su u pravu. Jo, da. Apsolutno su svi u pravu. Do koga mi je stalo, razgovarat ćemo. Do koga mi nije stalo, evo, neka bude u pravu. Da, znači, znači kada ti je do nekog stalo, onda imaš diskusiju. Pa da. Ako mu kažeš u pravu si, znači nije mu stalo. Mislim, pa mislim, nije ti stalo, jer čemu ako nekoga ne možeš da ubediš preko puta, ako je njegov nivo svesti, nivo inteligencije, nivo svega jako nizak. Pre neki dan sam okačila klip, onaj ne znam da li si vidjela, upravo iz gostovanja u tvojoj emisiji, automehaničar i lekar. I ono što je najsmešnije, što su svi pogledali klip automehaničar i lekar i onda su muškarci reagovali izuzetno agresivno seksualno. Ali u inbox, nikako javno, bože moj. Da. A žene su bile nekako... Bila si seksi poruke. Pa mislim, primitivizam i dalje na ceni ovde, verovatno. Dobro, ali nije loše za ego, čisto da znaš, mislim, da i dalje možeš. Pa ne, te seksualne poruke nisu bile stvarno kvaliteta. Nisu lepe bile. Mislim, to je stvarno bilo ružno. Jao bože. A žene su zapravo... Stvarno ste somovi, mislim, da ne kažem debi. Pa daj bre, jel ne umete, jel toliko, posle tolike godine ništa niste saznali o ženama. Ali to je jedini klip gde sam ja dobila negativne komentare i od žena. Zbilja, kad pogledaš celu moju stranicu, 80.000 pratilaca, nema uopšte negativnih komentara. Dobro, a zato što su svi shvatili automehaničar kao profesija i lekar kao profesija, što nema veze s mozgom, jer niko nije pročitao propratni tekst, da sam ja u stvari pisala da je bitna komunikacija. Tako. Pa ili ćemo zajedno da rastemo i taj automehaničar, a ovaj lekar da se malo spusti, da njemu ili njoj ne bi bilo loše, može to da bude i ne znam, sobarica neka i doktor nauka, uopšte tako. Nije važno, ili će zajedno rasti, ili od toga nema vajde. Yes, mislim, slažem. Prosto ne može da funkcioniše. Absolutno. Tako i sa raspravom isto. Ako preko puta sebe imaš čoveka tih intelektualnih sposobnosti koji to može da shvati i može bez svađe, možete bez svađe da imate oprečna mišljenja, to je sasvim okej, onda razgovarati i nekako isterati taj mak na konac. Mm. Ako nemaš, pa čemu? Da, nema. Taj nikad pravost. Neće shvatiti. Upravo, slažem se. Bebo! Ovaj, ja te zovem Bebo, mislim to mi je tako bebić, pa kako, jel te zovu mislim Beba? Da to, mislim da ne, da si ti jedina i da me, mislim da imaš 15 godina da me tako zoveš, sigurno. Pa naravno, pa šta je, ja sam god stržna, imam pravo, to zovem kako ja hoću. Tako je. Mislim, kako ti kaže, što kaže moj muž, au, kako se vadiš na tu god stržan, već ono, ceo život, to je čudo jedno. Ali evo, još malo da se povadim na to. Kaže mi, molim te, jesi li strpljiva? Je li ti imaš osjećaj da kad ti je stalo, onda se raspravljaš? Ili obratno, raspravljaš se kad ti nije stalo? Pa ja iskreno mislim da se najviše raspravljam kad su neke gluposti u pitanju, to mi je nešto dobro, najlakše, da. Ali kad mi je nešto jako bitno, onda iskreno sam stvarno strpljiva i nekako mislim da ljudi preko puta trebaju opet da malo, nikad ti ne znaš kakav je kome dan, ja nekako uvijek pustim da to nekako prenoći, to je bar nekako moja teza i do sad se stvarno uspostalo da stvarno jeste tako, jer ja generalno volim isto tako da eksplodiram i uopće nemam takta, što mi ovaj nekad bude jako krivo, ali opet eksplodiram kad sam stvarno uvjerena da sam u pravu i onda ovaj stvarno ne volim da se tako ponašam prema ljudima, prvenstveno bi bilo najbolje da malo i ja iskuliram, stanem i prenoćim. Kako ono to, kažu, jutro je pametnije od jeste, večeri, jel? I to stvarno mislim da to tako treba da bude, ali ovaj stvarno sam strpljiva i mislim da u svemu treba da budeš strpljiv danas, posebno danas u ovo vrijeme kad je sve prebrzo, kad svi hoće sve odmah, sada, ono, jučer je trebalo sve da se desi, tako da ono, mislim da to da malo stanemo, usporimo, mislim da to danas
puno nam znači, bar meni, kad su mi i djeca u pitanju, kad mi je partner u pitanju, kad su mi prijateljstvo u pitanju, ono nekako, ja uvijek stojim iza toga. Znači strpljiva sam. Strpljiva sam, da. Bravo. E, dolazimo do moje temperamentne drugarice Lavice. Ovi, vidiš iz aviona. Evo oštrim se. Da vidiš da je ona Lavica iz aviona, to ta kosa. To, jako, kako mi se sviđa ta tvoja, od uvek mi se sviđala tvoja kosa. Ovaj, ti si poslovna žena i ja sam te puno puta posmatrala u poslu. Koliko imaš strpljenja za svoje radnike, za ljude sa kojima radiš? Praštaš im često ono što kad mi ovi laici kao to čujemo, kažu ja to nikad ne bi oprostio, ne bi prešao preko nečega. Da li razdvajaš sebe poslovno i sebe privatno? Da li si privatno jedna osoba sa detetom, sa mužem, sa bratom, sa mamom, sa prijateljima, a ipak imaš više i da li je bitno da razdvojiš svoje profesionalno ophođenje prema ljudima i ophođenje prema bliskima? Pa vidi, život te nauči toleranciji, znaš. Ja bih sada mogla da se pohvalim, da kažem, ja sam dvostruka ličnost. Eto, kad sam na poslu, ja sam jedna. Ja znam da je to istina, da. Kad sam privatna, onda sam druga ličnost i to bi zvučalo kao ona je super moćna i eto, uspeva da se kontroliše i tako dalje. Da, vidi, u poslu tu nema mnogo izbora. Znaš, ako želiš da pobediš, ne smeš izgubiti. Što bi rekao Alan Ford. Alan Ford. Okay. E, tako da tu se zaista trudim da napravim neki dobar odnos, zato što je bolje biti u dobrim nego u lošim odnosima. U osnovu današnje vreme je jako teško naći dobre saradnike, tako da svi moramo u jednom trenutku da povučemo ručnu i makoliko nam se nešto ne dopada, kažemo, ma okej, okay, neka prenoći, neka prođe, naći način kako da dođem do cilja i to je to. Znaš? Sad ona kad kaže naći način da dođem do cilja, njeni načini su potpuno genijali, ja sam se divila njenoj glavi. Sada ti mene nahvali. Ne, to je stvarno zdivljenje, jer ona ume da bude i perfidna, toka, njena osveta, nema osvete kao što je Renina osveta. Nisam se osvetila nikad nikome, ja to samo pričam. Da, mislim, ja dobro promislim u životu šta hoću, to je nešto što ljudima zvuči čudno s obzirom da sam ja kao umetnik, jesam, ali u isto vreme... Jesi, ali si i biznismen, je li to teško spojiti? Ne znam da li je to biznis mozak, ja mislim da je to neka ono zdrava logika kako doći do cilja. Znaš, ja ovako izgledam kao nema veze i lako ću... E vidiš što žena je šuntala, ova kreatorka. Da, ja sam, ali u stvari ja uvijek imam neke svoje kratkoročne ciljeve i borim se da uspem u tome, pa sad nekada da, nekada ne... Kad doživim poraz, ja onda navalim još jače. Jer ne smemo izgubiti. Ako misliš pobijediti, ne smiješ izgubiti. Ako tako je, ko kani. Ja ne volim da gubim, jednostavno taj sam tip i kogod ti kaže da je miran i tolerantan i to uvek može da kontroliše, to nije tačno. Jednostavno, ja mislim da kada gubiš, patiš i to onda ne možeš da dozvoliš sebi jer sujeta je jača od... Ok, ali je li razdraješ gubitak koji je racionalan i koji bolje da pustiš? Jer neka, znaš, kad gubiš... Vidim, Maco, ne ulazim u nešto što nije racionalno. Da, znaš, to ja bih znam. Sada mogla da zamislim, ne znam, sad hoću da imam jumbo jet, pa kao to mi je cilj, pa sam se razočarala ako to nisam dobila. Znači, moji ciljevi su uvek realni. Yes. I uvek se trudim da ih nekako ispoštujem i da... Zato je Irena Grahovac najuspešniji modni kreator i najbogatiji, moram to da kažem. Eto, sad svi timpu. Jesi, šta, ide, sram tebi. To kakav je njen biznis mozak, kako ona razmišlja, kako o finansijama, kako pre... Ja sam od uvek umela da pevam, umela sam da trošim. Jesi uštedjela lovu? Jesam, sad sam i to, ali ima... Ali gotovo, se sećaš onoga kad ti hoćeš da kupiš jedno 15 haljina i uđem u neku prodavnicu i ja onako pakujem, stojam i nosimo i ja ti kažem na kraju, šta će ti sve to? Jeste to, ne. Ajde vrati. Da vrati. Ne, ona, mi idemo, tada još nije postojala Zara u Beogradu, nas dve u Istanbulu i sad u tržnom centru. Ja sam već kupila, a ona ide od jednog i ovako stoji u redu, pola sata stoji, pošto je ovakav red, pola sata stoji i taman da dođe do kase, ona ovako pogleda, ona kaže, šta će mi sve ovo baci, izađe napolje. Bukvalno. I ja je gledam i ne verujem. Jel misliš da je karakterna osobina umeti da, ili možeš da naučiš
da to, ok, u redu je, u pravu si, je pola zdravlja, da li možeš to da naučiš? Jesi umela to da kažeš, da izgovoriš, iako znaš da si u pravu, radi nekog, neke veće dobrobiti? Pa da, ali to ok je samo privremeno stanje, znaš. To kažeš ok, pa sačekaš podan, nastaviš dalje, znaš, operam po svome. Ja mislim da to mirenje sa tim ok i ta beskrajna tolerancija, to nije dobro, da to vodi u neko stanje gde smo nesrećni i mislim da to ne treba raditi. Ali u trenutku kad smo u nekom, ne znam, poluvremenu ili kako se to već zove, u biznisu, u životu i sve to, pa ne možeš da sipaš baš ulje na vatru. Mislim da je glupo. Znači, samo sačekaš trenutak, pa sad ako se isplati ti nastaviš, ako ne ti onda kažeš, pa dobro, naću neki. Znaš ono moje, ako ne mogu nešto da srušim, ja ću to da podrijem. I to da, ide polako, da, polako. Tihava, nisam, da. Nisam ja tolerantna, samo pravim da jesam povremeno. Da, znam. Ali to je sasvim u redu da tako kažeš. Da, i to je zvučalo super fino da ja kažem, znate, ja sam dobra i tolerantna i mirna i tako dalje i pametna sam. A u stvari čekam. Strpljiva sam i stara sam čekalica. Stara čekalica. Stara čekalica. Jesi uvijek sačekala svojih 5 minuta? Pa da. To je tako ženski. Jesi ti dočekala svojih 5 minuta, bez obzira što si sada u fazonu, nećemo da se raspravljamo, ali kad si bila mlađa, jesi bila u fazonu? Ma, ni slučajno. Pa ja sam morala da završim sve u momentu u mladosti ili Stvarno. Da sve to ostavim i da me ništa ne interesuje i da uopšte nije bitnost šta god da se dešava, da li poslovni neki uspeh ili privatni, razvod braka, karijerni pad, sve ono što se dešavalo. Mislim, kad se toliko toga desi u životu, ti prosto shvatiš da ne možeš da se boriš sa mnogim situacijama i da ne treba da se boriš. I sad ova čuvena rečenica koju svi forsiraju, ove, ko zna zašto je to dobro, ma ne interesuje me zašto je to dobro, ali sam shvatila da nema svrhe svaki put isterati mak na konac, odnosno biti toliko uporan i završavati sve stvari. Možda neka druga bolja stvar mene čeka. Da, možda si neki drugi moment. Ali kako odoleti? Mislim, je li to ima stvar, ja ne znam, meni je ipak to povezano sa karakterom i sa temperamentom. Pa ja mislim kad se slomiš jednom, pa se slomiš drugi put, pa se slomiš 15 puta. Znaš koliko sam se puta slomila i dalje se nisam dovoljno slomila. Evo, zna Irena koliko sam se puta olupala. Da ti kaže, to ti je bilo bez veze. Jel da? Ma da, što se slamaš? Ma nemoj to da radiš. Pa jeste, da, uvijek mi je govorila, što se sekiraš? Pa da, normalno. Šta više možeš, sve desilo se desilo. Pusti. Da, imala je to, ali ja ne umem da pustim. Ja ne umem da pustim, nisam umela da pustim. I tera, u stvari, žela sam da pobedim. Da li je to kada stalno to, jel to želim da pobedim? Ja znam da sam žela da pobedim, da mi je ego bio toliki da sam imala potrebu da ja budem završna reč, tačka na i. Meni iskreno to nikad nije bio pro. Ja kad znam sama sa sobom da sam ja ok, može neko da priča šta god da želi, meni će ući ovdje i izaći tamo. Ovaj mindset. Da, ali iskreno mislim da su žene jako mudre, kao što je sada Irena rekla, jel stvarno ono, mi to sve lipo dočekamo i dođemo na svojih 5 minuta i sigurna sam u to i mislim da ne treba uvijek da se istjeruje, jel ti možeš da tjeraš do sutra ako neko ima nešto u svojoj glavi kao tako je, ti možeš da pričaš šta god da želiš. Vidi, nisi ti to dobro slušala, nisi čula deo kad ja dođem do kase i onda shvatim tik pred plaćanje da mi to u stvari ne treba. Tako da ciljevi postoje i nestaju. Znaš, ti umeđu vremenu možeš da otkriješ i da ti je cilj pogrešan i imaš pravo da odustaneš. Da, to je super kad to ukapiraš. Jel umete da biti da osvijestiš? Jel umeš da pustiš? Da li si ikad pustila nešto što si mislila da je prava stvar na tvom putu i onda si rekla, ne, čekaj, zašto je ovo jurim, ovo moram da pustim, ovo nije za mene. Jer to, ja sam imala taj mindset, ono, da zabetoniram ili pukovnik ili pokojnik, ali kažu pametni ljudi, mnogo pametniji od mene, da je nekad odustati znači i pobediti. Pa vidi, možeš da odustaneš, pravo, svako ima pravo da se predomisli. Da li odustajem ako smatram, vidi, u stvari ja reagujem stomakom, znaš, meni stomak kaže da li sam na pravom putu ili nisam i ako meni stomak kaže to nije dobro, onda ja nekako po tom intuitivna svom... Intuitivna si i dalje si. Prvo sam intuitivna i onda shvatim da, znaš, da je to neka borba s vetrenjačama. Bilo se radi o poslu, znaš, ja sad mogu zamisliti da otvorim rovnu kuću u Knez Mihajlova. To nije realno, mislim, to ne može, znaš.
I onda ja u stvari postavljam sebi realne ciljeve i vrlo racionalno funkcionišem u tome. I mislim da je to tajna uspeha, znaš, ako imaš te male korake koje prelaziš, pa ako i neki tako pogrešan, otkriješ ih tako usput, otkriješ to i kažeš pa ovo nije dobar put, možda a ja ga promenim, idemo dalje, mislim, znaš, i ono, 100 puta probaš da nešto završi, pa na kraju ćeš završiti. Mislim da je, kod mene su uvek dve stvari bile važne, to je ambicija i upornost. Se jako uporna i ambiciozna. Bila! Jao, slušaj, ko te ne zna. A gledaj kako se uprepodobi s ovim plavim okicama, pa s ovim... I se ovako sedi, a znači... Ti si uporna i dalje ambiciozna. To se nikad u tebi nije ugasilo. Nije. Ali ja mislim da ako čovjek izgubi neke svoje ciljeve da nestaje kao... Ja kao umetnik mogu da nestanem, znaš. To mi je najveći strah u životu, da jednog trenutka prestanem da se bavim ovim što zaista volim. A da bih se time bavila, ja moram da napredujem, jer stagnacija podrazumeva nazadovanje. Jeste. Kažu ne raditi napraviš ništa, stagnirati ne znači stajati u mestu nego ići. Ali sad sam u fazi, znaš, što je ono posljednja poslovna faza kada kažem sebi možda ću u ovom periodu dati najbolje iz sebe, zato što više nisam opterećena materijalnim stvarima, nego sam, mogu da se posvetim samo umetnosti. To je ono što me u ovom trenutku goni. Sad hoću da pravim najbolje revije na svetu, najbolje kolekcije, pa makar ih i ne prodala. Ti je sjajna ova posljednja. Bila je čudna. Nije bila odlična, meni se jako čudna. Dopalo. Bila je čudna, ali meni se dopalo. Mislim, Lena i ja smo bile u fazonu, gledale smo njene modele i Lena rekla, ja bi ovo nosila. Pozvi devojčica koja... Popusti, mora da bude čudna. Pa da, bila je čudna je nego šta. Bila je čudna, meni se to bilo čudno. Znaš, ja sam to kao u nekom magnovenju radila. Ušte ne znam kako sam ja uspela napraviti tu kolekciju. Znaš, ja to vrlo racionalno pristupim, pa imam ono, znaš, uvod, razredu, zaključak, ja sve to tako. Ovo sam nešto radila, pa je meni bilo čudno, znaš, kao da posmatram nešto što je neko drugi. Ne mogu ti opišem, ali kažu ljudi da je bilo dobro. Bilo je jako dobro, da. Jesi je prodala? Pa jesam jedan deo, ali ja to ne mogu da prodam u maju i junu, znaš. Ne možeš, to je samo test za jesen, mada ću u oktobru prikazati nešto što će biti još bolje. Hoću. Dobro. Hoću. Da li si ti u poslu morala da popustiš? Da li si sklona da zbog posla i zbog toga što misliš da sarađuješ sa nekim koji je iskusniji od tebe, da kažeš pa dobro, da, u pravu si. Ja sam to radila nekoliko puta i zeznula sam se. Pa jer Irena veruje svom stomaku i njen stomak je nikad ne prevario. Nije ni mene moj, ali ja ga zanemarim, ne slušam. Nemoj. Mm-hmm. Pa ja iskreno sada, kad je posao u pitanju, ne pristajem previše na kompromise. Aha. I baš to držim se stomaka. Prije kad sam bila klinka, nekako nisam imala ni toliko samopouzdanja, ni u sebe, ni u svoje pjevanje. A sada, valjda, ja ne znam kako se to, da se to desilo vremenom što sam ja radila dosta ili ne znam, ni ja, godinama. Svi, zašto nisi imala samopouzdanje? Pa ne znam ništa. Valjda je to porodično tako i prosto... Mladost ili karakter? Da. Mislim da je više čak kod mene mislim da je više bio i karakter. Dobro. Jer ono, ja sam tako odrasla i prosto ono, ne znam ni ja zbog čega sam to tako pokupila. Ali sada sam mudrija i osjećam stvarno koliko vrijedim i koliko mogu i koliko želim i sada iskreno ne dozvoljavam da tek tako prolazi pored mene i da ono, pristajem na sve. Nekako mi je... Znači nisi više u fazonu okej, u pravu? Ne, nisam. Iskreno nisam i sada ono, sad nekako mislim da ono što ja izaberem da će to da bude najbolje za mene. Ali ono u što ja vjerujem da će vjerovati drugi. Ja ako ne vjerujem u neku priču, a neko mi uvjerava u istu, ja prosto ono, da, neću da dam taj svoj maksimum i neću da... Ljudi mi neće vjerovati. Prosto u ovom poslu ti ljudi vjeruju ili ti ne vjeruju. Nema treće. Slažem se. Tako, da. Neno! Molim. Da li je okej, u pravu si, da li je to kompromis? Pa na jedan... Evo, želim tvoj odgovor, a ja ću ti reći šta ja mislim posle. Ajde, reci mi šta. Ne, prvo mi ti kažeš šta misliš. Da li je okej, u pravu si, da li je to kompromis? Pa za mene ne.
To je svesno popuštanje. Mm-hmm. I tu nema kompromisa. Mislim, samo je prosto ili pitanje pristojnosti ili ono što smo malo pre razgovarali, pitanje nekog intelekta ili mog ličnog nezainteresovanja, nebitnosti. Da gubim tako vreme. Da... Pa naravno, sve zavisi od situacije do situacije i od bitnosti čoveka koji je preko puta tebe. Mm-hmm. Ako mi je stvarno do nečijeg mišljenja stalo, pa naravno da ću probati da iskažem neko svoje, pa koliko god se ne slagali, a taj neko će naravno razumeti, imamo pravo da imamo oprečna mišljenja i da se i dalje volimo i da se i dalje slažemo. Ja mislim da je to krajnje prirodno. A u krajnjoj liniji svi smo naučili, i ti i ja smo odlazile kod naše Bojane, psihoterapeuta, još davno, pre nekih, ja barem pre 30 godina, kada je to bilo maltene avangarda otići, pa smo mnoge stvari naučili tamo. Yes. I to je negde i utišalo prosto moj karakter, znaš. Sad je izašla na videlo ona prava ja, a ona druga ja koja je bila tako agresivna i koja je bila i manipulativna i koja je bila, autoritativna, ta druga ja je morala tako da postoji i zbog posla, i zbog okruženja, i zbog svih problema koji su svakodnevni, mislim. Da, zbog tako da ovaj kojima sad... si bila, da, da. Ova je sad stupila na scenu. Da, ja bih, evo, kad me već pitaš, ja mislim da okej, okay, upravo si da to čista manipulacija. Apsolutno. Pa naravno. Da. Ali vidi, nešto sam sad htjela da ispričam, kad se radi o tom samopouzdanju, to si pitala malo čas, pa mi je prošlo kroz glavu nešto što, ja mislim da do sada nisi pričala, mislim da ti to znaš. Kada sam pre skoro 4 veka otišla u Tursku da radim, ali to je bilo potpuno sumanuto. Prvo sam otišla da vidim šta je treba da radim. I vidjela sam neka čuda od mašina, od te mehanizacije, kako ja to zovem. Ja nisam znala kako funkcionišu te mašine, niti sam poznavala materijale, niti bilo šta. Ja sam to videla, vratila sam se u Beograd i ovako sela i razmislila, ja ovo ne mogu da savladam, ja to ne znam. I onda sam rekla, dobro, idem, pa vidjet ću. Ja sam otišla, pojma nisam imala. Idem pa vidjet ću. Idem pa vidjet ću. I onda sam otišla tamo i prvih nekoliko dana sam se pravila luda kao ne znam jezik, ništa ih ne razumem. Da, to sam radila. I šta god mi kaže, sve ako klimala glavom, da. A u stvari šta se radila? Ja sam išla naokolo i gledala, znaš, krala sam očima zanad kako se to radi. I posle nedelju dana sam ja sve to znala i rekla sam, pa ja ovo znam, mislim, nije to. To je bilo ludo putovanje. Bila sam mlada, imala sam 30 godina, otišla sam sama bez da se poznavala ikoga i nisam znala ni posao. Znala sam samo da crtam. ali ne, tu tehnologiju nisam poznavala. I tako sam se snašla, ali u tom periodu sam se slagala sa svim što mi kažu, znaš, nisam imala izbora. Tako da nekad kad si u nekoj bezizlaznoj situaciji, ti bišeš okej, okay, da, vidjet ćemo šta će se posle znači, ipak pogađa. Je to pola zdravlja. Okej, okay, može da glavu, da ti može profesiju. Ti si imala poslovnih takvih lomova u svojoj karijeri i preko sve, u svemu si uspela da isplivaš. Nekako, ne mislim, to nije bilo vidljivo drugima, bilo je vidljivo nama koji smo bili tvoji prijatelji od ove velike ekonomske krize preko ovih ratova. Seka pa nadalje. Pa, pre i posle seke, pa vidi. Tako je. To je život, znaš, ti mislim da u onom trenutku kada počneš da gubiš ti kažeš, pa dobro, sada je vreme da stanem, da se povučem, da skupim snagu i onda napadam u sljedećem momentu kad se steknu uslovi. Znaš, neki ljudi nikad ne napadnu više. A pa ne možeš tako, Goco, mislim i ti bi se borila za svoj glas, za svoj mikrofon, za sve što voliš, za ono što radiš. Mislim, ne možeš da napustiš nešto što ide od tebe. Sad, ako ne postoje uslovi, sačekaš bolje uslove pa ideš dalje. Da. Nema tu šta, samo budeš normalna i to je to. Kako da budeš normalna kad nisi? Pa nisi. Kada nisi. Da li je profesija stvarno jedan ozbiljan deo nas? Ja moram da kažem kao neko ko je, a nisam samo pevačica, to je karakter, znaš, budeš pevačica, to je stvar karaktera, znaš, taj osjećaj kad izađeš na binu. Ali sad, posle svih ovih godina, to jeste deo, ozbiljan deo mene. Kako da nije, to si ti? Da, deo mog karaktera, mog tog... nisam egocentrična, više sam... A to je deo tvog bića. Jest. Ja mislim da ti ne bi ni u čemu imala takav uspeh kao što si doživjela uspeh u muzici. I evo sada ovdje kao voditelj. Jer to je stvarno deo tebe, ta energija koja izbija na svakom tom koncertu.
Je li važno da ljudi ne odustaju od svojih profesija u smislu želim da radim ono što volim jer je to deo mene? Pa ja ću dati jedan primjer da se nadovežem na Irenu. Moja tetka koja živi u Parizu, ona je otišla sa prijateljicama sa filološkog fakulteta, francuski su studirala, otišla je za Ženevu, u stvari otišla je za Pariz da vide Pariz, da bude u Francuskoj, da malo usavršavaju jezik, pogreše voz i iz Lozane uđu u voz za Ženevu i ajde, dopala im se Ženeva i ostanu u Ženevi. Ona je radila upravo tako u Ujedinjenim nacijama, tražili su posao način kako da ostanu što više mjeseci tamo i otišla je u Ujedinjene nacije, znate engleski da, znate nemački da, znate italijanski da, sve da, nema problema. I onda dali su joj da razvrstava dokumentaciju u nekom podrumu negde, ona je to radila prvi dan, drugi dan. Treći dan je vidjela neku bakicu tamo i zamolila je, hoćete vi, ja ću vam dati pola moje plate da vi razvrstavate ovo, a ona je otišla da traži drugi posao. Celog života je bila luda za modom. Moda je prosto njeno biće. Estetika, u stvari ne moda, nego estetika u svakom smislu reči. Samo ću da kažem da je ona radila u jednom momentu u migroradnjama, završavala ovaj posao u Ujedinjenim nacijama, vratila se, kasnije su otišli za Pariz, donosila je tako iz Pariza neke stvari za Ženevu, prodavala šta sve ne. Ona je postigla upravo tom upornošću i tim nekim svojim stavom i tom borbom i željom i ljubavlju ka toj svojoj profesiji nekoj budućoj, odnosno ka estetici. Ona nije imala konkurenciju u Ženevi. Imala je sve najpoznatije brendove od Valentina, Balenciage, ne znam, Ere Uno, Armani je tad počinjao, šta sve ne. Ali to nije bio dovoljan njen san. Otišla je za Pariz, kupili su najstariju modnu marku krzna. I Rick Owens, koji je tek sada poznat ovdje, došao iz Amerike i radio je za nju. Stvarno. Fenomenalno. Reviju Rick Owensa smo mi imali u Francuskoj ambasadi 2004. godine, kada niko nije znao ko je on. Čekaj, Rick Owens, je li to onaj što izgleda kao... Indijanac, on je indijanac u stvari. Ma više on je od Indijaca, ja da ti kažem. Ovo je sad emisija. Pa on izgleda kao... Ali hoću da kažem da je ona postigla sve te svoje uspehe, upravo to i snazi volje, a profesija je profesor francusko kao što sam i ja. Znači možeš biti... Da, da, da. Možeš misliti. Tako da mislim da snaga volje, želja, volja za nečim apsolutno je nesalomiva ako mi to želimo. Istinski, stvarno. Pa eto vidiš, gospođa Grahovac, šta sam ja sve s njom prošla i šta sam sve videla, kako se, ja ljudi stvarno obožavam što mogu da podelim sa vama iskustva koje su, moje iskustva sa mojim prijateljima i ljudima koje volim, koje su potpuno sumnuto. Ona je mene videla, ja mislim, u jednom od najtežih momenta u mom životu, sećaš se? Sećam se. I sećam se da je ona sedela, pušila je naravno u hotelu, pošto ja ne pušim, ja sam veliki, ja sa prezrenjem gledam na cigarete i samo se mažem, ona viče, evo je ova, ima kremu za lakac, kremu za dupe, kremu za ovo, kremu za ono, a ona samo sedi na prozor i puši. Ja kažem, molim te, prestani, izađi napolje. Da, hoću, i onda ona sačeka da ja zaspim. Aha. I onda čeka da zaspim i onda upali cigaretu u sobi. Pa dobro, to vreme nam nisu baš tako punili glavu, to tome kako je to mnogo kako štetno. Kako je to mnogo štetno. I onda, znaš da su reklamirali cigarete, pa izvinite, molim vas, ako ste mene od malih nogu učili da je to, sećate se, onih Marlboro Man, Camel Man. I ona me videla u jednom najtežih trenutaka u mom životu, i samo je ovako sedela i rekla mi, što se nerviraš toliko? Ali ta njena smirenost u fazonu, si bre normalno, što se nerviraš, čovječe, završi to kako treba, ali se sećaš toga? Pa zato što to nije bilo dobro, znaš, da je to bilo dobro, ja bih ti nešto drugačije rekla, bih ti, ajde, potrudi se, pa to, pa uradi pravu stvar, ali pošto to, znaš, neko sa strane ko gleda zna da to nije dobra priča, onda je bilo najbolje da tako iskuliram da to nestane u oblaku dima i da se napravim da to u stvari uopšte nije bitno. Ajmo u shopping. Idemo jao Bože, da, uvek smo imali malo tuge, malo shoppinga, malo restorana, malo smejanja, malo... Pa se sjećaš gosu kad si me vodila na svoje nastupe, čoveče, pa to je bilo sve potpuno ludo. Sećam se, u Makedoniji smo bili zajedno. Bože, ja to nikad neću zaboraviti, to putovanje potpuno nenormalno. To sam otišla na nervnoj bazi s tobom. Mi smo se vi, zapravo ta prijateljstva koja imate, jel su vam, da li vas prijatelji dovoljno poznaju i da li volite dovoljno svoje prijatelje da možete sa njima apsolutno sve da kažete i da li
čini mi se da ovo, ok, u pravu si, češće radimo sa partnerima ili tim nebitnim ljudima nego sa prijateljima. Ja sam sa njom ili sa tobom, pa i sa tobom, uvek govorila sve ono nekako do kraja, da ono što mislim bez dobro, ajde, važi, u pravu si. Pa da li su zapravo prijatelji ta nekako cement taj naš u životu? Jer često se pred partnerima malo i foliramo, nemojte se lažemo, da bismo bili bolji, da bismo bili lepši, da malo kao da mu ugodimo, mislim, možda da bi on ugodio nama. Ali sa prijateljima nikad nisam imala tu potrebu da im kažem ok, upravo si. Jo, ja iskreno i dan danas mislim da se držim toga da ne treba baš sve do kraja da se kaže. Jel? Stvarno? Da. Ja nekad imam osjećaj da ne mogu ni sestri do kraja da, ne da ja želim nešto da je prešutim, prosto nekad ne bi volila da je do kraja povrijedim. Aha. Jer iskreno mislim da ne može sve da kažete. Kako partneru, naravno ne treba nikoga da lažete. Mm-hmm. To je prva stvar, ali ne može. E dobro, ajde sad, gde je granica? Da, gde je granica između, da. Ali generalno stvarno mislim da trebate uvijek nekad dobro razmisliti kome ćete šta da kažete. Ja sam se par puta uvjerila da sam možda nekim mojim prijateljima htjela iz dobre namjere da nešto kažem što baš u tom momentu nije baš trebalo i vidim da je njima to zasmetalo i da su se malo povukli. Sad i onda opet možete da se postavite pitanje da li je to pravo prijateljstvo, da li to stvarno tako funkcionira, ali generalno mislim da baš ne možeš skroz do kraja da budeš iskren, bar je meni. Pa to su one bele laži, znaš, ja se potpuno slažem sa Anom, jer evo sad uzmimo primjer da ti vidiš svoju prijateljicu i njenog muža koji ima ljubavnicu. Jao, e da, to je situacija. Da li bi bila iskren prijatelj? Ja ne. Odmah da ti kažem. Iz jednog razloga. Ja ne bih rekla drugarici, ali bih prišla njemu. Vidi. Jer rekla bi mu, slušaj, mamlaze jedan. Ja mu ne bi to rekla. Ne, ali ja bi mu rekla, sram te i stid bilo. Dovoljno, znači, dovoljno je da on, crkni džukelo jedno. Dovoljno je da on vidi da si ti videla. I da mu ne, bude, ne, meni nije dovoljno. Meni je dovoljno da on vidi, jer će mu sve biti jasno sljedeći put kad god me bude video. A moje prijateljici, ne znam da li bih rekla, znaš, to je negde magareća usluga, teško, kako znam, je to naš narod zove, zato što ti ako to njoj kažeš, možda se ona sutra pomiri sa suprugom i šta si ti sada? Da. Gde si ti sada? Dobro, sačekala bi neko vreme da vidim kako se odvijaju situacije, a ja mislim da ne treba reći sve, da te bele laži nekada su dobre. Upravo iz tog razloga, jer njima možeš da jako povrediš osobu preko puta. Treba sačekati neki moment. Možda ta osoba nije dovoljno zrela da to tog momenta primi. Možda joj treba reći za 3 dana, za 5 mjeseci, nije jasne, važno. Da, misliš, treba reći, ali uvremenjeno, treba, onda kad je vreme. Treba reći uvremenjeno, ali možda ne ipak. Možda taj neko nikad ne sazri. Da. Znaš, to je vrlo delikatno. Ali bre, ja znam. Pa to je tvoj problem. Ti treba da radiš na tome. Da se javim. Da. Recimo, meni je moja prijateljica Irena na jedan vrlo, kako bih rekla, mudar način rekla šta misli, ne došavši na moju prvu svadbu. Ja sam se naljutila na nju u tom trenutku. Dobro. Do te mere da nisam htjela neko vreme da je vidim. Jer sam smatrala da kao njen prijatelj, bez obzira na to da li ona vidi da ja grešim, da zaslužujem da dođe na moju svadbu. Ali sam joj nakon toga bila jako zahvalna kad je prošlo vreme. Jer sam razmislila i ja retroaktivno rekla, čekaj, daj da vidim o čemu se radi. Je li tako bilo? Vidi, ja prvo moram da se vratim na to da li prijateljima govorimo istinu. Mm-hmm. Ovo što ste vi naveli kao primjer, to nije priča sa prijateljima, to je trač. Da. Znači, ja ne govorim o tome i ne razmišljam na taj način. Da li neko ima ljubavnicu, nema ljubavnicu, to mene ne zanima. Da. Smatram da je dužnost, ne dužnost, nego da bi svaka žena trebala da osjeti šta njen muškarac radi i šta se tu dešava. Ja uopšte nema potrebe da svodim to na nivo bukvalno prenošenja nekih budalaština, tračeva i tako dalje. Ali to je banalan primjer. Da, ali ja bih nešto drugo hoću da kažem, a to je da Ako me ta prijateljica kada bude saznala ili otkrila na bilo koji način, bude pitala šta ja mislim o tome i šta će ona dalje, onda ću reći sve što mislim. Do tada ne. Znači moramo da odvojimo šta je trač, šta je iskreno mišljenje i ono. Čak i ako te pitam da li si videla, odnosno da li misliš da mene taj vara, odnosno da li si imam osjećaj da se nešto dešava, rekla bi. Ne, ja bih rekla, Goco, ti znaš da ja nosim naočare, da ja ne vidim dobro, nisam mogla da vidim. E, to je taj mozak. Ali ti kad vidiš, to nije trač.
ti si jeste, nešto ti vidjela, si trače, da, ali to, to ne mora da znači, mislim, šta, vidjeli smo nekog sa nekim i šta se to znači. Ali generalno, bez obzira na to, mislim da ne treba biti do kraja iskren sa nekim, ako će to tog sa nekog da povredi. Ako će to da povredi, ako neće da povredi, da, ali moram naravno da ti kažem, treba sučnjavati mišljenje. Irena je bila iskrena prema meni, mene to jeste povredilo, ali u suštini me naučilo lekciju. Jeste, ali ti si imala trpnju toliki vremenski period, da, jer nisi znala o čemu se radi. Tako to je nehumano. Da, ali tako ti si izašla iz te priče. Da ti nisi izašla iz te priče, da, kako bi vaš odnos kasnije funkcionirao. Ne znam. Pa zato što na prvom mestu da, on nije mogao da je gleda očima, a da, ja nekako sam tako vas... Sad sam to potpuno... Ovisku... Mene nije mogao gleda očima. Pa naravno, pa sećaš se kako si ga... E pa zato i nisam došla na svadbu. Da, znam, sećam se. Ove, ali, ali to je to, ja sam sa Irenom recimo uvek imala, i doduše bili smo i mnogo mlađe, imale smo odnose... Nisam te razumela, šta si rekla? Rekla sam da smo bile baš mlade. Kada? Pre 25 godina. Bože gosom, da, mi smo bile bebe. Da. Bebe su bile tada, ali smo imale jedan odnos gde smo mogli da kažemo sve, e onda se desi... Da, onda se dese ti neki čepovi koji se zovu veze, gde ti se ipak usmeriš na, na svog partnera koji ti je, jel, bitniji od najbolje drugarice ili prijatelja. Da li mislite da, da su ipak najbolji prijatelji za vijek i vjekova? Da li su to ipak ljudi koji uvek treba da ti budu u životu tu? Pa ja ne pravim te čepove, znaš. Jel da? Ne. Zato što smatram da... sve veze imaju svoj put, znaš, nekad su dobre, nekad krenu nekim lošim putem i, i smatram da u trenutku kada, kada ti je teško, tebi su potrebni ti prijatelji. I ako ih zanemariš u trenutku kada si onako u tom, nekom, u tom vihoru ljubavi, kada, kada si najsrećnija osoba na svetu i ti onda zaboraviš da imaš jednu, drugu, treću drugaricu, ne javljaš se i tako dalje, onda s kojim, kako imaš obraze da ih pozoveš u trenutku kada je teško i kada, kada se, i tako sam ja, život me naučio da s kim god, kako god, ja svoje prijatelje ne napuštam, uredno se javljam, uredno se viđam, zato što su prijateljstva vrlo dragocena stvar po meni, ja stvarno volim svoje prijatelje, ovako kakva sam, znaš, na svoju ruku, to je nešto što, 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 znaš, može da se, ovaj, da se pouzdaš u mene. Uvijek. Da, da, to je tačno. Tu nema... Nekako kada pričamo o toj iskrenosti manipulaciji, da li je manipulacija zdrava? Da li mislite da je manipulacija nešto, ako je osvešćeno, kaže Bojana, da kada je osvestite da je manipulacija neophodna za socijalizaciju, za socijalno funkcionisanje, ali kada prelazi u... u ovaj, prelazi granicu manipulacije i ulazi u patologiju? Pa kada je svesno koristiš u svim situacijama, ne postoji džabe ona knjiga Sun Tzu, ne znam, Umeće ratovanja. Umeće ratovanja. Ove, toliko tih manipulativnih knjiga, pogotovo sada ova psihološka literatura koja se pojavljuje, pa sam NLP je u stvari umeće manipulacije. Ja sam završila taj NLP i uopšte ga ne primenjujem. Trudim se da ga ne primenjujem, jer za mene je to manipulacija u svakom momentu. Neurolingvističko programiranje. Kako da u, naj, u svakoj situaciji vi u stvari navedete sagovornika da uvek sve ide u vašu korist. Ja bi to tako ovaj, sažela. I meni se to uopšte ne dopada. U redu je manipulaciju koristiti u određenim situacijama gde je neophodna, gde prosto će lakše biti i vama i tom nekom. Na kraju krajeva svi kad dođemo na neki šalter kažemo jao, znate, kola sam stavila na 4 klika, dajte molim, samo može za 2 minuta. Sve to je jedna vrsta manipulacija. Ili dete vodiš sa sobom, da bi, to je sve manipulacija. Ali kada mi zbilja svesno koristimo i u partnerskim i u privatnim odnosima, to je jako ružno. To je zbilja jako ružno. Treba biti ono što jesi. Da li si na poslu, da li si u kući, da li si bilo gde, sa prijateljima, na kraju krajeva na poslovnom razgovoru, biti to što jesi, jer je tako najlakše. Da ono što mislimo, upravo kod te iste Bojane, sam ja nekih 6 mjeseci pokušavala da osvestim kao mlada žena, došavši iz peći, odrasla sa babom, jer baba je mene vaspitavala pravo pravolinijski. Znači to što pričaš, to radiš, tako misliš i to mora da bude povezano. Ako nije povezano, to onda od tebe nema čoveka. Da, i Bojana je mene osvestila upravo u toj nekoj priči. Da postoji da ljudi zdrava manipulacija. Jedno misle, drugo pričaju, treće rade, mislim, ne znam kako žive. I kad smo nas dve razgovarale oko toga, ona je zbilja govorila da je tim ljudima definitivno jako teško, jer oni ne znaju šta su gde rekli, šta su kada rekli. Yes. A kad si to što jesi
I u redu je, izmanipulišeš neku glupost, neku sitnicu, to je sasvim prihvatljiva situacija. Da. Ali generalno ne. No, ja se isto, ne, potpuno se slažem sa ovim, zato što prosto ja isto tako koristim to za te neke baš sitne stvari, ali generalno ne volim da ja prosto prvenstveno ne znam previše da manipuliram ljudima. Možda to nekad i radim, ali na nesvjesnom nivou, ali ovako sada nešto svjesno idem, mislim da i ne previše. Meni se to uvijek obije o glavu i ja prosto ne volim da se igram s tim stvarima, iskreno. Nisi manipulativna. Da. Pa, dobro, mi smo žene malo, znaš, to tako pouključimo, pa malo sedmo, pa malo trepnemo, pa da. Malo, znaš. Pa to nije manipulacija, to je zavođenje. Pa i to lepše izgledaš, ti se sebi više dopadaš. Da. Ali vi ste sve to pogrešili. Taj NLP, to veze s mozgom nema. Ja isto mislim, da. Nema, ne, ne, ima, ne, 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 napravljen je, slušaj me, napravljen je. NLP je napravljen kao manipulativno sredstvo. Ma manipulativno sredstvo, ajde ovako, mi da uprostimo to, da malo pričamo srpski. To šta je manipulacija, to prvo uopšte ne razumem. A to što ste naveli kao primjer manipulacija, sita manipulacija, 4 žmigavca mi gore, pa sad moram, prvo ti ne znaš da je gužva na šalteru, nego uđeš, pa viš da je gužva, pa onda, to je za mene snalaženje. Aha. Da, ali jeste manipulacija. Nije manipulacija, to je snalaženje, to je ono nešto da ubrzaš. Inače ja vrlo rado čekam u redu. Moram da ti izvini, kažem, vrlo čekam. Rado stojim i čekam. Jeste, ali slušaj me, često kada ode lik na posao, pa donese 2 sijalice da zameni u kući, kažemo da se snašao, nije da ukrao s posla, ne, znaš. To je krađa. Nije sve snalaženje. To je krađa, ja ne govorim o tome. A manipulacija je po meni kad nešto sedneš pa osmisliš kako ćeš nekog da otprilike prevariš i to je nešto što radimo na nivou svesnog i to je po meni pokvarenost. Yes. Znači ja bi to svela na snalaženje i pokvarenost. E sad ja nisam pokvarena suštin, mislim ja to mene mrzi da sednem sad pa da smišljam kako ću ja sad da. To. Ali ste snalažljivi. Pa nisam niste lažljiv, ja vrlo rado čekam u redu, ali evo na primjer, da li je manipulacija sada umalo zakasnila u ovoj emisiju, pa sam onda morala da ubrzam, pa sam dodavala gas, vozila sam kao Schumacher i to je otprilike nivo. I da te zaustavio policajac, okej, okay. Da te zaustavio policajac, uh-huh. I da sam ti ja rekla, izvinite, molim vas, žurim, idem i ja ovako. Ja bih rekla istinu. Ja bih rekla. Ja se zablesavila mnogo kasnije u ovu emisiju i idem kod god se tržim, pa sad vi vidite. Pa meni su uzeli ovaj dozvolu jednom, ti se sećaš toga? Jesu. To je tačno. I uhvatili su me za prekoračenje brzine recimo jedno mjesec, dva i ja sam priznala sve na licu mjesta. Ja tu šta da radim? Kažem, kriva sam. Šta ću? Mislim, ne, to su gluposti, znaš, ja tu mrzim je da lažem oko takvih stvari, mrzim je da promišljam, nemam ja živaca. Znaš, tu energiju ja je da upotrebimo za nešto korisno, kaj nešto da napravimo, okrenemo neku kintu, da nešto se tu desi. Znači, okay. To kako ona ume da okrene kintu, to je ludilo. Šalim se, mislim, to je bilo kad sam bila mlada, sad sam... Da, sad ne okrećeš sad kintu, sad okrećeš milione. Jao, o, ti! Oco, molite, još da mi navučeš neke inspekcije. To si već imala. Nema. Kad priča, pa dobro, milion dinara je 10.000 eura, što nije to neka lova, čoveče. Jeste. Možeš biti milionerka i u eurima i u dinarima. Ako da. Govoriš o dinarima. O dinarima govorim. O ne, dinarima, ne, samo Irena je skrom, vidite kako je Irena skromna žena, ona uopšte to, pa li tako, Irenčice? Pa ja sam najskromnija osoba na svetu. Jao, vidi. E, to se zove manipulacija. Ona! To, najskromnija, ta lavica, znaš. Dobro, Goce, da li si ti mene videla nekada jer idemo neki ludi shopping? Ne ideš u ludi shopping, ali zato kad kupiš jedan komad, potrošiš mnogo para na njega i nemaš problem s tim nikakav i to je ali, tako za divljenje. To su, mislim, neka moje zadovoljstvo, mislim, ja volim. A znači voliš. Ali nikad ne bacaš pare na gomilu stvari, ona uvek ima crnu majicu, crnu suknju ili crnu haljinu i to je to. I uvek i na neki ludec. Znate da imam oko 50 crnih haljina, brojala si. Sve su i ja iste. 30 nekad kupim istu. Zaboravim da sam kupila. Ha. Majke mi. Pa ti si kao Steve Jobs. Boki. Aha, ja to... A vidiš Steve Jobs? Ja imam sve crno. Imam nešto što je u bojama, ali to je vrlo onako... u trenucima kad sam mnogo hrabra to obučem, a inače volim da oblačim druge. Ja sam kao ta vaša prijateljica Petra. Koja je wannabe dizajner, pa je kao profesor francuskog postala dizajnerka. To je super meni. Kako nije? To je fen. Ja tako volim da su svoju energiju posvetim drugima, a što se tiče mene same,
ja sam u crnom i to je to, ne razmišljam mnogo o sebi, nema grešnosti. Svi modi kreatori često. Upravo to, zato što je to jednostavno. Zašto? Pa zato što je jednostavno, ne odudaraš od okoline, u krajnjoj liniji. I ne, uvek kad izlaze na, da se poklone, ne. Nikad nisu u svim pompezni. Radnjama, u svim malo boljim radnjama u svetu, evo da uđeš u Avenue Montaigne u Parizu, u bilo kojoj radnji da uđeš, oni su u crnom obučeni, zato što su tako manje primetni. Zato što naravno, je ovo na rafovima bitnije. Naravno, i sve što staviš u to crno, sve ide fantastično. Pa svi smo, to je manipulacija, kad ti kupuješ kod mene u radnji, kad sam ja u crnom, ti pogledaš tašnu, svaka tašna je fenomenalna. Da. A da sam ja u nekim šarenim koloritima, pet ne valja, dve su dobre. Tako da i to vid manipulacije. Pa to je, vidi, sve je u životu manipulacija, da se mi ne lažemo manipulacije. Pa ispade ne mora tako biti, na kraju. Vidi, dete kada ti trepće, vidi, majni, to je, oni manipulišu najviše. Mislim, zašto to tako nazivate? Zašto to tako nazivate? Meni to jako ružno. Ali jeste ta, ali to je to. Ne, ja ne mogu da se složim s tim. Ali to je istiniti, mislim, to je psihijatri, psiholozi tako. Ali imamo mi nekog psihijatra ovde? Pa ja. Ma daj, majke ti, sad smo toliki svi nam je i dizajneri i psihijatri. Ma ne to, nego sam ovdje imala, vidi, o sve što ima u zemlji Srbije od psihijatara i svi su sedeli tu, da, i pričali o manipulaciji. Da, pričali. Moja stara baba bi rekla... Kad se to desilo? Da se sad sve svodi manipulaciju? Ne, ne svodi se sve, daleko čekaj, od čekaj, toga. Čekaj, Goco, ali nismo pričali o tome do pre par godina, sad je to izgleda postalo moderno. Jeste, zato što su im dali... Sad smo se setili da je sve manipulacija. Pa jest. Pa to kod nas postoji kao taj naziv. Ja se sećam moje babe koja je stalno govorila, ah, mudra je on. Aha, to su ti starinski nazivi ili biti lukav. To je isto biti lukav, biti manipulativan. Ne, lukav je lukavost. A zato što su to naši? Je pamet glupih i pamet nesposobnih. U redu. Lukava, znaš, kad kažu ova žena je lukava, ja se vrlo pazim nje, jer lisica je lukava, jer lisica uvek koristi prevaru da pobedi. Znači, lisica nikad ne koristi svoju, nikad nije bolja u nečemu, pa pobeđuje, nego uvek prevari svog protivnika, pa ga pobedi, zato je lukava. Pa i manipulacija je vid prevare, gotovo. Jest. Na manjem, na višem, na još višem. Svaka manipulacija je vid prevare. Upravo to dete koje si pomenula. Moj unuk dođe, zaplače, on manipuliše sa mojom emocijom tog trenutka. Meni će ga biti žao, pa ću ja da popustim. Znači, mi se rađemo s manipulacijom, tako? Da. Rađeš se s tim od malena, manipulišeš kad zaplačeš. Samo što se, neko je vaspitavan da to koristi, neko da to ne koristi. Meni je to jako, jako neprijetno da tako slušam to. Dobro, snalaze se deca, evo. Ne, nije ni snalaženje, ja mislim da je to, mislim, ne znam, to su bre samo ljudi. I se nekako, naš, manipulacija, kad kažete, ja uvek zamislim da je neko sad seo pa onako razmišlja o koga ne, si kako manipulacija da, može biti potpuno da nesvesna. Svaka žena kada trepne, veruj mi, to ti manipulišeš. To je zavođenje, jer smo tako rekli. Zavođenje, ali ja i dalje to mislim da je vama manipulacija. I meni to pažno odgovara, idemo na pauzu pa ćemo da se vratimo. Evo, upravo se setila Ana Bebić pesme Vaginalna manipulacija, znači postoji to dugo. Tako je. Nego, devojke, ajde da pređemo na drugu temu. Druga tema je da li u životu treba pristajati na manje od onoga što možeš? Da li u životu moraš da ganjaš i da gaziš svoj maksimum? Ili mislite da je pametnije nekada pristati na manje od onoga što želiš ili što možeš? Znaš kad jednom došao jedan mladi kreator da probe da radi kod mene. I to ja dočekam da ćemo ovo priču, dobro? Neke besmislene žvrljotine. I onda sam ja pitala, izvini, jel si ti baš potrudili to tako ispalo iz rukava? Sećam se toga. Čekaj, tako da mi ne znamo šta je, čiji maksimum, znaš, i ove dobro, kaže... Dobro, ali znaš svojima? Svako je, ne. Svako je uradio ono što je mogu u okviru svojih sposobnosti, mogućnosti i tako dalje i svi su super, znaš, ne možemo svi sve isto, ja ne znam šta je moj maksimum. Mislim da bi bilo glupo, jer to je odmah limit. Znaš, ja sebe limitiram, ovdje moj maksimum stižem dotle i tu nema znači, mrdanja dalje. Znači, maksimum zapravo ne postoji? Ma ne, to je samo trenutak inspiracije i trenutak želje i trenutak snage da se nešto završi, sve ostalo. Znaš, otkud znam šta je moj maksimum? Znate vi šta je vaš maksimum? Pa ne, ne misliš, ne. Stražuješ ga stalno. Da, ali da li bi pristala na manje od onoga što misliš da ti u ovom trenutku pripada? U kom smislu? U smislu emotivnom. Da imaš emotivnog partnera i da znaš, da osjećaš da ti treba više, a ti pristaješ na to da bi bila sigurna. Sigurna u šta? Da, eto, imaš vezu, imaš čovjeka. Imam čovjeka i pristajem na bilo šta. Da. Znaš koliko ima žena koje žive u takvim brakovima, odnosima, životima?
Pa nisam ti ja baš taj tip, znaš. To. Možda može dok se nadam, kad prestanem da se nadam, onda odo ja, mislim, nema to. Sad mnogo filozofije, šta sad? Kad prestanem da se nadam, odo ja. O, dok sednem, ali on odem negde, nema me, čao. Mislim, ne vredi, znaš, to je Sizifov posao, ako ti sad nešto hoćeš da emotivno postigneš sa nekim, taj neko neće, pa neće ti, onda kažeš, pa dobro, ne moraš, idem, ima tu drugih ljudi koje ću možda voleti, možda neću, nije ni važno. Mislim, znaš, to sa emocijama je mnogo komplikovano. Pa jeste. I onda tu, znaš, nema sad tu šta ja hoću, šta neko hoće, znaš, to se potrefiš ili ne sa nekim. I ti imaš tu filozofiju? Ili, pa moja filozofija je ta, znaš, ja ako vidim, nikad nisam mogla se zaljubim u nekog ko nije zaljubljen u mene. Da, ti voliš da te budeš voljena. Ja volim da budem voljena. Znam. I verujem samo muškarcima koji me vole. Znaš, kad me neko ne voli, ja ne mogu da se zaljubim u tog nekog, znaš. Ja, stvarno? Da, zato što nikad se nisi zaljubila u muškarca koji te ignorisao, nije bio zaljubio? Ne, zato što sam ja narcis i meni je potrebno ogledalo. Lepo, dobro. Dobro, dobro, ali to je odlično. Ja sam bar iskrena, znaš. Pa bar si iskrena. Kako ja se zaljubim u nekog ko mene posmatra kao tako neku običnu ženu? Ne znam, mislim, ne znam kako to ti opišem. Znači, ja se zaljubljam u sebe kroz nekog. Stvarno. I to je u stvari možda... A ti zapravo voliš sebe kroz to kako te neko gleda i doživljava. Apsolutno. Apsolutno. Da. A što trebaju? Možda. Realno, realno. Dobro. Ali to je realno, mi svi to radimo. Svi smo mi, znaš, svi mi u stvari volimo da budemo voljeni. Jest. I kad nas taj neko voli, kad te tako neke oči pogledaju sa puno ljubavi i puno želje i tako dalje, ti onda kažeš, što sam ja strava. Kako sam ja ribetina, idemo. Zalim se, ja to tako volim, ali stvarno ne, nikad, ako primetim da se nekom ne dopadam, automatski taj ne može da se dopadne meni. I to je to. Kako je to dobro, čovjek. Ali to je stvarno tako. Je to... Ja znam da je to tako, ali su mnoge žene sklone tome da... Kao nekog jurim. Da, ne to, da jurišaju baš na ono koji ih neće. Baš ono da ga promene, da mu pokažu kako su one tako specijalne u njegovom životu da će on postati najljubavniji čovjek prema njima. Pa, glupe smo, da. Često umemo da budemo glupe u tom svom željenju. Ne, samo da promenimo... treba priznaš sebi da u stvari voliš sebe. Jel voliš sebe? Jel u redu da voliš? Obožavam sebe. Jel voliš ti, bebo, sebe? Volim, kako ne. Ali iskreno mislim da je ovo do sad nešto najljepše što sam ja čula. I potpuno slažem s tim momentom da ja volim kad neko mene voli i kako me gleda. Jel onda ja sama sebi rastem u očima svojim. I volim taj ošaj kad si nekome tako na nekom malom tronu. Onda i daješ. Jeste. I to je baš divno. Ako... Ja ne mogu da kažem da nisam imala svojih momenata u životu da sam željela nekoga, neko nije želio mene. Naravno da sam imala i bila sam povrijeđena i željela tebe. Ovo su svi željeli, ok? Ko? Ajde, sad sam tu neka femme fatale. Nije, nego se ja zaljubim u prave ljude. Blago tebi. Tako da, naravno, ali prosto... To je nekako sve bilo dok sam i bila mlađa i valjda možda neiskusnija i slično. Aha, i ego ti je mnogo veliki, da, onda goniš baš to koji se opire. Baš onaj koji ne želi. Aha. Ali opet ono sve to nekako, imala sam jednu simpatiju, ja mislim da sam bila prvi iz srednje. Pa ja mislim da sam ja bila za njim odlijepila jednog godinu dana. Mislim, on je mene tu nešto, bila sam njemu simpatična, ali ja sam konstantno žela da pokažem koliko sam ja cool i zabavna i sve. I iskreno ne bi se više nikad vratila u taj period i prosto treba neko da te voli onoliko koliko ti voli. Ja sam nekako uvijek bila za to da muškarac uvijek treba da voli više ženu. Apsolutno se slažem. Apsolutno. Apsolutno, i mislim da je to mnogo važno da žene zna... Ne, sad, mislim, prvo kako se to meri ko koga više voli. Da. Ne znam čime to da izmerimo. Ali da, volim te. Ne, ali ti to osjećaš ili ne osjećaš? Veza je... Ja znam... Bilo kakav problem da imam, ti prosto osjetiš to odmah. Ja neću nikad zaboraviti kad sam ne znam, u vezi imala neki problem, ja kažem mojim drugarima, ali ja prosto osjećam da to nije to. I kad se posle par mjeseci promijenilo nešto,
ti odmah osjetiš nazad, prosto tvoj stomak ne laže. Kad su emocije pitanje, ono, glava, ok, emocije jesu najteža stvar, nekad bi svi voli da ih prosto i nemamo i 100 puta sam poželjela da više nikad neću biti zaljubljena i da neću da imam partnera i slično, da ću se baviti samo sobom, ali mi jednostavno živimo od toga, ali emocije su baš zafrkana stvar i prosto ne možeš tek tako da glava bi nekad volila ono da je pametnija od ovoga ovdje, ali... Šta misliš da je pametnije? Nije iskreno, mislim da nije, ali ono, učimo dok smo živi. Znaš kako kažu, emocijama se nikad ne igrajte da se oni ne bi poigrale sa vama. Aha, jest. Da, jest. Kako su emocije umeju da budu zavaravajuće vrlo. Kako te prevarava? One jesu tu da nas zaslepe na neki način. Znaš, jer kada hrliš samo srcem, ti pola toga ne vidiš. Prosto je tebi lepo jer se ti osjećaš dobro. Koja žena ne bi voljela da je muškarac tako pazi, da je diže na neke pjedestale, da se ona osjeća dobro? To. Pa svaka žena, svaka zato što žena su žene to... emotivnija bića na taj neki način u odnosu na muškarce. Da, ali moje pitanje ali... da li će da nam onda dosadi to, znaš, kao da, on me voli, imati. Ja sam sad tu glavna i kao da li je meni to sad, da li ja mora biti dovoljno neki interesantan pa da izazovi nešto. Da žonglira. A misliš da malo žonglira? Pa da malo žonglira. Ja ne volim to žongliranje, mora ti kaže ja volim to kad je ono otvoreno knjiga, pa ja listam i pišem kako ja hoću. Pa znaš kako kažu, najljepše... Šta ja volim? Da. Ja volim da... vidi, svi se mi bojimo od toga da jednog trenutka ne počnemo da patimo i da je to nešto što nas drži u nekom, ne znam ja, adrenalinskom stanju spremnosti na beg. Mm-hmm. E sad... ne znam šta ti kažem to oko emocija, znaš. Svi mislimo da, mi, da smo sposobni da najviše volimo, da najviše damo, da svi smo mi sebični u tome. Da li smo monogamna biće, to je pitanje, znaš. Apropo toga, da li će neko dosaditi, pa nismo. Nismo monogamna biće? Ne, nismo. I možda svaki put kad se zaljubimo, mislimo da smo se ovog puta najviše zaljubili. Da. I to je tako, i to je lep taj drive. Znaš, sad koliko će da traje zavisi od strane preko puta, ne znam, mislim, možda traje, ne znam, 5 minuta, možda traje večnost, to stvarno treba se potrefi sve to. Nemam pojma, znaš, ne znam. To me pita kad budem imala 100 godina. Pitaću te, znam da ćeš da živiš 100 godina, daj Bože da ja doživim tvoje godine, to će biti. Da li si pristala na manje od onoga? Da li uopšte ta filozofija životna, ok, ovo mi je sigurica, to je manje od onoga što ja mogu, to je manje od onoga što ja želim, ali mi je sigurica, daj to da maznem, kako ono kažu naši, bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Pa jesam pristala. Jesi? Jesam, ti znaš da jesam. Znam. Svesno iz situacije, računajući da taj neko će se podići na taj neki viši nivo, da će taj neko nešto... E, ajde sad o tome da pričamo. Mm-hmm. Da li svaka od nas to ponekad pomisli i shvati da ne da se seznula, nego tu nema, ne može... Pa ako si dovoljno iskrena sa sobom, znaš, najlepše je naći partnera pred kojim si kao pred ogledalom. Aha. Potpuno, znači sve je tu, pa sad idemo dalje u život. A kad nađeš partnera koji nije negde na nekom tvom nivou, ne znam šta da ti kažem, vredi probati, raditi, možda se nekom i posreći i isplati, meni nije. Ja mislim nije. Da tu bude dobrih lekcija, evo baš smo Irene i ja komentarisali neku moju dugogodišnju vezu. Ima tu dobrih lekcija, ako si pametan, svašta iz toga možeš da nauči. Pa taj drugi je uvek na dobitku, da ti kažem. U startu, taj neko koje, recimo evo u mom slučaju, taj neko drugi je uvek bio na gubitku jer je naučio mnogo tih stvari koje nije znao ni u životu, ni u ponašanju, ni u mnogim, mnogim stvarima koje čine život. Tako da sada iz ove perspektive ne bih. Ali znaš šta se onda desi? Ja mislim kada neko ko ima veliki kapacitet, meni se to puno puta dešavalo u životu, neko ko ima veliki emotivni, intelektualni, poslovni, kakav god hoćete kapacitet i pristana na nekog ko je mnogo manji, ti znaš, pa znate obe o čemu pričam. U jednom trenutku taj neko stvarno se, kako kažem, okoristi, ogrebete, dobije nešto tvoje. Ali, one sekunde kad se ti povučeš iz toga, i kada izvučeš sve plagove, sve one, kako bi rekla, kablove iz tog napajanja, sve to što je on naučio nema više nikakvu vrednost jer on nema tvoju energiju pored sebe. Ili dođeš u drugu situaciju da se taj neko osili nakon svega toga jer je stvarno? Bože moj, on došao sada na neki nivo gde nikada nije bio, nikada nije mislio da će moći da bude.
I onda ja se desi da to ne može dugo da traje. Da ti, to siljenje pa, može da... Upravo ovo što sam ti rekla na početku, da ili će da zajedno rastu, pa će imati trajanje, ili će taj jedan da se spusti, a ovaj drugi će ostati na tom nivou. Ali da li to taj nema treba trajanja. Da se spušta? Da li, iz to, ove to perspektive, ovo što sam ti rekla, sada nakon tog životnog iskustva, gde sam mislila da su možda moji zahtevi veliki, da ja možda mnogo očekujem, ja sam očekivala samo ono što dajem. E, bravo. Sada iz ove perspektive, apsolutno mislim, kao što sam ti već davno rekla, ne treba se nipošto spuštati. Treba tražiti čoveka, odnosno partnera, naspram sebe. Apsolutno. Jer ja imam utisak, recimo ja kada sam se iz tih veza povlačila, nekako, da, on se možda i osilim, ali što bih rekla, ostane pustoš kad ja odem. Ne, tako, ozbiljno, tako. Jer ja zaista... Posle mene potop. Pa da, to ti kaže. Ne, ja mislim da se, mislim, svi ćemo preživeti. Te fore ne mogu da žive. A dakle vama ta teorija superiornosti, mislim? U čemu? Pa u tome, evo slušam sada, ali taj neko Irena, nije... Čekaj, jel misliš čekaj, da, sam, da je trebalo da se udam prvi put za čoveka za koga sam se udala i da smo bili, mi bili na, u bilo kom smislu na istom pa nivou? Pa da ti kaže, možda i jesti. Ne znam da li ste bili na istom nivou, ali ti si nešto naučila, on je nešto dobio. Kako? On je nešto dobio, ti si nešto naučila. O tome pričamo. Ali svako je tu imao neku svoju korist i neki kompromis sa samim sobom. Okay. Znaš, i ta teorija superiornosti, kao neko nije na mom nivou, pa niko nije na mom nivou. Pa možda smo mi tako posmatram. Za njih. Pa ne, to 100%. Mogu tako da posmatram stvari. A šta to znači biti na istom nivou? Evo šta znači, da imamo isto obrazovanje, da imamo isti odnos prema poslu, da imamo isti odnos prema porodici, da imamo iste moralne principe, da gledamo na iste stvari na vrlo sličan način. Znači, da za mene, ako se snađeš, ne znači da si se snašao, nego si ukrao, a za njega je snašao sam se. Nego je razumeš o čemu pričaš? Ja razumem o čemu ti pričaš, ali to vidi... To ne znači da sam ja superiornija. Ne. Daleko ja mislim toga. Da ti pričaš bajke upravo. Zašto? Da to nije, da to potpuno nema veze sa realnošću. Zato što to kako si ti opisala da se poklapamo u ovom, ti tražiš svog klona, pa to ne postoji. Slažem se, ali postoje makar sličan, ali makar da imamo više sličnosti nego različitosti. Naravno, nećemo biti sa nekim ko nam je apsolutno različit, zaljubljujemo se po Bogu. Ali hoćemo! Hoćemo, ti vrlo dobro znaš da hoćemo. Ja sam imala to iskustvo i mnogo puta sam bila sa ljudima koji su potpuno različiti od mene i uvek sam se ja nekako prilagođavala toj nekoj osobi. Ti vrlo dobro znaš da je to istina. Pa vidi, ja ne volim da se prilagođavam. E, ba, ali, ali ok, ali to je prihvatam, tvoj karakter. Ali prihvatam sve. Kako prihvataš sve? Pa tako lepo, ja sam žena kompromisa. Ja neću da se prilagodim, ali ne očekujem da se druga strana prilagodi. A gde se sudarimo, tu smo se sudarili, to je to. Mislim, pa život je prilagođavanje, dva partnera moraju da se prilagođavaju. Samo prilagođavanje, znaš, ali to kao da se svuda poklapamo. Pa ne možemo on... u svemu, ali kažem ti u onim prioritetnim stvarima moram. Pa nećeš se zaljubiti u neko koje je dijametralno različit. Prvo, pođi od toga. Znači, nešto vas je povezalo. Da. Povežete možda nekad izazov toga što si različit i to ti izgleda egzotično i uzbudljivo. Povežete feromoni, povežete zaljubljenost. Povežete ideja neka. Ja sam čitala da feromoni ne postoje. Stvarno? Aha. Da su to najnovije naučne istraživanja, da je to pretpostavka, ali da nije dokazano. Ja mislim da nas poveže nečiji mozak, da se ja se zaljubljam u nečiji mozak. Pa da li ti govoriš i svojih cipale, govorim i svojih? Ti si se možda zaljubljivala? E pa gotovo, ja ne znam u što si ti zaljubljivala, kako si se zaljubljivala, ajde, tako se i završilo. Ajde, bila si majke ti svedok, ono dve moje veze turbulentne i vrlo dobro si svesna toga da to apsolutno nije trebalo postoji u mom životu. Na taj način. I vrlo dobro znaš zašto. U šta sam se ja tačno tu zaljubila, osim u svoju ideju da će on jednog dana biti bolji. Pa da neće, znaš, što je velika greška. Da ću ja to da pokrpim, pa da. I da će to... Znaš, što je najveća greška? Kad neka žena misli da će bolje baratati nekim muškarcem od prethodne, znaš, kao, tu nema ništa toga, taj takav kakav je, samo će se pritajiti neko vreme. Tako je, bravo, evo sad si rekla ono što ja mislim... Sad ne može ni jedna bolje. Apsolutno. To je što je. Sad tako take je. It or leave it. Tako je, zavisi tako je. Zavisi šta te vozi u životu. Apsolutno se slažem i ta ideja naša da ćemo mi nekoga da napravimo na boljeg čoveka. Čekaj, Goco, ali može tebe baš svako da trpi?
Ne može. Pa, apsolutno, ne može. Ja verujem da ni ti ljudi nisu mogli mene da trpe. Pa nisu. To je sigurno pa, tako. Ali ja nisam bila zaljubljena. Da, oni sad treba da gostuju u raznim emisijama i da pričaju o tome kako su oni u vašem odnosu bili superiorni. Pa to je potpuno besmisleno. Niko tu nije superioran. Čim ste bili zajedno? Ne, uopšte ne radi o superiornosti. E sad što se ispostavio na kraju da su to... Gledate iz dva različita ugla, da, potpuno. Da. Ona gleda iz svog, mi gledamo iz uopštenog. Da. A pritom iz ličnog iskustva. Da, ja ne mislim da sam ja bila superiorna. Ja samo možda mislim... smo mi bile naporne tim ljudima. Molim. Možda oni nisu mogli s nama da izađu na kraj. Molim, 100%. Ja uopšte ne krivim te ljude za... Ali upravo ovo što god se kaže, za... porodične vrednosti, pa trebamo neke elementarne stvari, kako moralne, tako porodične, tako ljubavne, pa odnose i da ne govorimo i da vredimo. Kako porodičnim vrednostima, ajde nikad niko da se ne razvede. Mislim, da. Čemu pričamo? Pa dobro, ne treba porodičnim... toliko ići u krajnosti, ali mislim, postoje neke skoro stvari... sam čula jedan termin, to mislim mnogo dopalo, znaš, za ove što naginju ka tim porodičnim vrednostima, velikim B u pisanju srpskog i tako dalje. Dobro. Desno krilo. Znači, aha, da, znam, čula sam za to. To je jako simpatično bilo, ja mislim da te porodične vrednosti, ja prvo se dogovorimo šta su porodične vrednosti, su da svi budemo u nekoj zajednici srećni. Tako je. A, sad između sve, ostalog. Pre svega. Znači, a ne možemo biti stalno srećni. Pa ne možemo stalno, niko nije, mislim, ajde znaš... Ajde kaže, da, ajde budemo zadovoljni. Ali u osnovi zadovoljni. Da to budemo srećni i zadovoljni. Da se smijem sa nekim, brate. Ja da. Imam 56 godina i meni šta će sad taj neko da mi pruži? Meni. Da. Osim da me zabavi. Da im bude lepo, da im bude smešno, da im tako bude... Slažem da uživam u tome. Ali vidi, sa 56 godina i sa 40 i sa 30 potpuno drugačije gledaš na to ko... E pa pozvala si me trenutno kada imam 56 godina, pa nemoj ti pričati. A dobro, ajde vrati se u sebe, evo se kad si imala 30, 35, drugačije si gledala na to. Htela si i stabilnog i moćnog i ovakvog i ono... Pa nisam. Ajde majkici. A ko je bio stabilan i moćan? U stvari da, dobro. Pa čekaj, da ti sad kao ne poznajemo se. Pa čekaj, znači ti si bila superiorna, šta ćemo sad? Ne, nisam bila superiorna, ja sam uvijek birala muškarce po... Pa nije bilo nešto mnogo. Ja se zaljubim u nečiji mozak, u nečiju kreativnost, u nečije ludilo, u nečije, ne znam... Lucidnost. Lucidnost, nazovi to tako. Tako je. U nečiji mozak koji razmišlja sličnom brzinom kao moj, u nečije, ne znam, u neke... Sposobnosti. Da. Ljubavničke sposobnosti također i, to, i mi se često i u to zaljubljujemo. Realno je tako. Pažnja. Pa to su intimne stvari, o tome ne bih. Evo ja sam rekla. Ti možeš. Ali jednostavno zaljubim se sve i svašta i ja nikad nisam birala muškarce potpuno razumom u smislu taj muškarac treba da bude moćan i ne znam, uspešan i tako dalje. Ne, to za mene nije bilo bitno zato što me mama vaspitavala da ako hoću nešto sebi da priuštim, da to moram sama da organizujem. I da zaradiš. I da sama zaradim. Ja nikad nisam trošila tuđe, nego samo svoj novac. Mm-hmm. I tako je bilo cijelog života. Ja sam vrlo rano počela da radim, odmah posle fakulteta. Znam. I uvek sam nekako uspevala da zaradim dovoljno para za svoje sopstvene potrebe. Onda mi nije bilo bitno da li taj neko, čak možda ne bih ni podnala nekog uspešnog muškarca, preterano uspešnog u smislu. U materijalnom smislu. Aha, dobro. U materijalnom smislu, zato što bi možda bilo neka konkurencija, ne znam, možda bi me nervirao neki biznis, bi me nervirao, znaš, da nešto ne ide tu naokolo da sastanči, da se pravi važan i tako dalje. Nosi dobru čuku. I regocaj, majke ti. U mojim godinama nije važno. Kada pričamo o tom našem zaljubljivanju bez ikakvih kriterijuma, jesi li si ikada zaljubila i kad si izašla iz veze rekla, jao, šta je meni ovo trebalo? Pa, mislim da mi je svaka veza trebala u nekom momentu života. Očito me nečem naučila i izašla sam možda i drugačije. Možda i gluplja, a možda i pametnija, otkud znam, ono. Ja prosto nekako ne želim da razmišljam da sam sad zbog neke veze ja hrabrija, snažnija, pametnija. Prosto je to tada bilo tako. Možda ću sutra opet bi glupa, pa ono, ne znam. Prosto ono, e, to je što sam rekla na početku. Kad kažeš glupa, da se ne uvrede ove feministkinje, svi imaju u sebi i glupost i svi smo glupi kad smo zaljubljeni pa, i ludi. Baš na to mislim, jel prosto, rekli smo već emocijima, prosto ne možeš upravljati. Ti ne možeš. Ja ću se zaljubiti na čije oči. Meni će se svidjeti kako me on gleda, na koji način me gleda. Svidit će mi se, ne znam nija, kako se oblači, otkud znam, svidit će mi se šta mi je rekao, šta mi je dobacio, kako me iskulirao. Ne, ja stvarno ne znam šta će se meni u tom momentu svidjeti. Ja ne mogu da kažem, imam sada taj tip muškarca
aj meni sviđaju bijeli zubi, visoki i slično. Prosto ne, privuče vas nešto na čovjeku. Sad nikad sami ne znate šta. Ne mogu da kažem da imam svoj tip muškarca i to je to. Ali prosto ono što sam malo prije mislila da kažem, zato što mislim da se samo prosto niste sporazumjeli. Mislim da Goca nikad nije mislila u superiornost tvoju kao ti si sad carica i zaslužuješ najveću ljubav. Ja isto mislim da zaslužuješ ono što ti daješ i koliko voliš i koliko želiš da to trebaš da primiš nazad. Ali ja mislim da je to velika greška. Ja mislim da je ogromna greška polaziti od sebe i misliti da ti jer i davati previše je nekome, kako kažem, nepotrebno. Ti ako nekome daješ previše emocija za koje on nema kapacitet, ti ga daviš, bre. Ti ga udavi. To sam ja radila, ja sam toga svesna. Ima ljudi koji jednostavno ne mogu tu vrstu ljubavi, tu vrstu naklonosti da prime. Ne zato što je moja ljubav i moja naklonost superiorna, nego zato što tom nekom ne odgovara, on to, mislim, jednostavno njemu je to, nemoj me gnjaviš. Moje dete, ja sam, Lena je dete koje ne voli da se gnjavi i mazi. A ja bi je gnjavila po ceo dan jer sam takav tip. Ja volim da se znajre, ne volim da se pipam, da se ljubim, da se grlim, da se mazim. A ona je u fazonu, dajde bre, više pusti me, ostavi me na miru. Razumeš? Meni je moje dete dalo lekciju da ne mogu uvek da uzimam i da dajem ono što ja imam od sebe. Jer nije to svima u tom trenutku prijatelj. To je suština. Da mi, znači često, kad kažem manje od onoga što zaslužuješ, ne znači sam da ja zaslužujem sad imam 5 miliona eura i frajera koji upravo to daje. Naravno. Ne, ali hoću da voli da se mazi, jer meni to znači, mene to puni, meni je to za moje telo, za moju samopouzdanje. Znači onda to nije čak ni to traženje nazad emocije, nego prosto traženje partnera koji sebi kao takav prija. Ne budete kompatibilni. Mislim, to da li smo, ja sam imala mnogo partnera koji su potpuno različiti od mene. Ali meni nikad nije to dobro se završilo kad su bili potpuno različiti. Dobro, nijedna mi se nije dobro završila, pošto nijedna, ni sa jednim tim partnerom nisam i dalje. Tako da prosto... Čekajte, najbolje napravimo foto Robert partnera kakav bi bio idealan. Ne, ali si kako za koga? To nema. Za sebe. Pa otkud znam ko će ti misliti? Pa to ti kaš to. To ti kažem, ti nemaš, ja samo znam da ono što sam imala i što sam sebi u glavi vrtela i što sam kao ja u svojoj glavi vrtela film, svi su drugi videli i ti si videla i svi su drugi videli da ja samo gledam taj film i da niko drugi taj film ne gleda. Da, ali to je problem što mi previše gledamo filmova, mi previše razmišljamo kako bi život trebao da izgleda, a ne mi ga živimo onako kako je na filmu, a to tako ne funkcionira. Nije, da. I život je sažet od malih, sitnih trenutaka sreće. Slažim. I to je tako, ti nisi, ja nisam non stop sretna. Ja sam sretna u životu, ali imam dvoje zdrave prave djece, imam muža, imam neku svoju karijeru i nekako, ali život je sažet od tih malih trenutaka za koje živimo. Znaš nekako, ne. Uvijek nešto čekaš, uvijek nečem se veseliš, uvijek za nešto živiš. Prosto mislim da je velika to duša je sažeta od malih trenutaka. Ona je tako divna. Da je to velika istina. Divna. Divna žena. Divna žena, vidi. Divna. Bebana, da. E, ali čekaj samo, ajde, pošto imamo jednog modnog kreatora u studiju koja je vrlo onako nemodna, jer ima samo crne haljine, jer boli je uvodno se modira. Da li je moda stvarno bitan deo naših života? Jesi gledala ove Đavo nosi Pradu? Jesi, onoliko puta. Pa kada kaže Meryl Streep, nije ti bitna moda, to što sada nosiš je napravio ovaj tada i to je sad kopija. Da li je moda zaista važan segment u životu? Zašto se sve to, zašto ljudi toliko vrte te svoje... Pazi, ja mogu da govorim iz svog ugla. Da. Ja sam odrastala sa tom tetkom koja je zbilja u modi 50 godina i to u apsolutno u visokoj modi. Možda je to i hendikep bio da odrastam sa tako nekim, jer je to bilo situacija i situacija gde ne možeš sa tim cipelama, ne možeš sa ovom košuljom, ne može ovako, mora onako, moraš ovako da se obučeš, ova situacija. I ja sam joj negde vrlo zahvalna da nas je na takav način sve edukovala. Sada
recimo ja kad vidim ljude, meni je prosto neumesno i kako su obučeni i šta sebi dozvole i kako godine im dozvoljavaju da oblače neke stvari koje nisu primerene njihovim godinama, jer to prosto ajde, sve spada u tu estetiku i u taj stil. Pa ne možeš sa 50 godina obući ultra kratku mini suknju. Nije u redu. Ja baš volim. Pa dobro, ali to je nepristojno. To prosto, što je nepristojno? Pa nepristojno je zato što neki dress code mora da postoji, ishodno godinama. Kao što je čak potpuno prirodno... Čak i u 21. veku kad je sve dozvoljeno. Pa, to je moj stav, ja govorim iz svog nekog gledišta. A koliko vidim u celom svetu mode, ja još nisam videla zašto gospođa Ventur ne obuče jednom barem tu neku kratku haljinu. Zato što to nije u redu. Možda ima loše noge. Koljena. Da ti kažem, postoje neka modna pravila koja se stvarno moraju negovati. Kao taj dress code koji postoji u institucijama gde radimo, kao kod kuće. Naše žene su navikle da su kod kuće apa trapa. A onda kad se obuku i kad izađu negde, to mora sve da bude pod konac i po mogućstvu da bude barem u Srbiji firmirano i da se ta firma vidi. Da. I to je ono što je strašno. Što više firmi na vama koje se vide, to je vaš... Vidiš, Irena je došla u crnoj običnoj haljini, na njoj nikad ne vrišti firma. Pa Irena nije primjer ovoga o čemu ja pričam. Ne, apsolutno, ona je isto to. Nju baš briga za te, ali... Znaš, ja sečem etikete. Što više firmi na sebi, ako nešto, imaš manje nešto što nije moje, ja tu da, i sečem etiketu. Da li ima među našim modnim kreatorima ljudi koji imaju izuzetno loš ukus? Pa vidi, ja morala bih da vidim šta oni rade, znaš, ja to nikad nisam pratila, ja verujem da se oni trude svi da rade najbolje što mogu, da se oblače, da sami sebe oblače najbolje što mogu, ali ja stvarno nikad nisam pratila šta oni rade, nemam vremena za to, a verujem da su dobri. E sad, gospođa je pričala o nekom modnom bontonu, to je u redu, ako neko radi u nekoj korporaciji, ako je, se bavi nekom specifičnom profesijom, ali je. Smatram da ako neko ima potrebu da obuče mini suknju i ima pravo da je obuče i da... Kako ima loše noge i loše koljena? Pa vidi, mi živimo u jednoj vrlo klaustrofobičnoj sredini koja se zove Srbija. I ako malo odeš preko i... Ja, znaš što sam ja radila nekad? Kad sam živjela u Luksemburgu, Nemačkoj, Belgiji i Holandiji, pošto sve to tu, pa sam onako išla u krug, ja sam volila da sedim na tom Place d'Arc nedeljom, gde su dolazile United Colors of Benetton, znači, ja volim da pričam u slengu povremeno, čisto da razbijem monotoniju. I onda sam posmatrala sve te žene koje su bile beskrajno bezukusno obučene. One su nosile i mini, i maxi, i onako krupnije žene u tesnim suknjama, u pantalonama koje... I niko nije pridavao značaja tome, znaš. A ovde se to jako gleda. Naravno, ako radite na aerodromu, stavit ćete u stjordesovnu maram oko vrata ili ne znam, ako ste lekar, nosite beli mantil ili ako radite u korporaciji i kad je 45 stepeni, nosite čarape. Mislim, sve to ima nešto svoje, ali neko ko je slobodan umetnik, pa možda nosi šta hoće. Yes, imaš pravo. Znaš, mi smo slobodni duhovi. Free spirit, ja to tako zovem. Free spirit nosi šta hoće. Da. I nosi ono što ti se sviđa i nemoj uopšte da se... Ali je činjenica, znaš, da kažu da odelo ne čini čoveka. Ja mislim da vrlo govori o tome kakav je ko ovaj, i kako se... mislim, kako... Mora da postoji neka usklađenost s vremenom, znaš, neki korak sa epohom da se drži, znaš. Tako je. Tako da to, mislim... To da li si debela ili si mršava ili imaš kratke noge, dugačke noge, pa no, to je u redu. Ali ne, postoji neprimereno i primereno oblačenje, ne postoji. Zar ne? Kako ne? Tako lepo, mislim. Možda bude neprimereno da sad neko došao ovde, ne znam, nekom vešu pa se ovde bez veze. Pa da. Ali to je to, nećemo da govorimo o ekstremima, ali sve ono što je u nekim granicama, u konvencionalnim granicama, znači da je potpuno u redu. Bitna? Evo kaži mi, da li je moda bitna, modna? Bitna, ajde ovako da definišemo, prvo vi ne znate niko od vas da mi definiše šta je moda. Ja ne znam, priznam, evo kaži vidi, mi šta je. Moda je inovacija, to je način. Dobro. Znači mode. Dobro, engleskom, tako. To je način, znači način odevanja u ovom slučaju. Okay. Da ne govorimo o tom modnom bontonu, ako govorimo o modi, prvo ćeš da postaviš sebi sledeće pitanje. Da li je moderno ono što svi nose ili je moderno nešto što se upravo pojavljuje i što mali broj ljudi ponese? Dobro, šta je moderno? Ovo drugo. Jer znači, ako svi nose, onda više nije moderno, nego si u... Aha. To je uniformnost i to može da bude da se tretira kad prođe određeni vremenski period, da se tretira kao moda kroz epohu.
Aha, šta je dobro, preovlađivalo znači 50-ih je bilo da fina, da dobro. Apsolutno. Okay. Ali onog trenutka kad svi nose jedno te isto, kad je to tako masovljeno, onda pa to više... Pa mi sada živimo u tom vremenu. Ne, mi živimo, to je drugo, to je globalizacija u modi, to je nešto sasvim drugo. Ali evo sad, na primjer, gledaš neke brendove, ja ne volim da imenujem druge brendove, ali ajde, gledaš reviju Balenciaga i gledaš reviju Armanija. Šta ti je interesantnije? Pa ja moram da ti kažem da meni kod Balenciaga nije mi ništa interesantno. Jel te zapanji? Iznervira me. A šta vidiš kod Armanija? Vidim eleganciju, prefinjenost, vidim kvalitetne materijale. Dobro, koliko si navikla na eleganciju? To je ono to je stvar navike. Kako misliš koliko sam navikla? Pa vidi, mi prihvatamo, kad govorimo o estetici, mi prihvatamo i estetski nam je prihvatljivo ono na što smo navikli. Ili ono što mogu da nosim, naprimer, što bih nosila. Evo, gledaj muškarci, tebi će se dopasti nevjerovatno neki srpski tip muškarca, neće ti se dopasti neki malo obojen ili tako. Mislim, navikli smo, to je ta estetika, to nam je blisko. Dobro. Tako ti je u modi, znači, brže ćeš da prihvatiš nešto što je elegantno od nečeg što je čudno. Ali da, ako tako tretiramo umetnost, šta je sa Picasso? Ja mislim da je Picasso jednog trenutka dosadio sav taj realizam, ekspresionizam, impresionizam i da je rekao, ma hajde, neki... i onda se stvorila Balenciaga gde oni luduju sa gumenim čizvama i ludačkim torbama kao cegirima. Postaje dosadno, razumeš, mora da se napravi iskorak. Pa znam, ali ceger koji prodeš za 2000 eura nije iskorak. Nije važno. On mi vređa inteligenciju. Ti rekla ono Meryl Streep u Đavo nosi Prada. Kako? Lepo rekla Meryl Streep u filmu Đavo nosi Pradu. Posle će od te njihove ideje da se naprave kopije u cheap i fast fashion brendovima. Dobro, to je istina. Znači, to je istina. I onda ćemo svi da nosimo neke cegere i onda to više neće biti moderno. Neću malo ga da ga nosim, hoćeš, nosit ćeš ga. Neću majke mi. Nosit ćeš ga i takako, nešto drugo ne mora bude ceger. Pa neću ceger. A hoćeš, evo nosiš platforme sada. Platforme nosim, zato što sam mala žena od velike slađe. Ne, zato što nama su platforme 80-ih bile presmešne, jer su to bila moda 70-ih. Znaš, da, to je bila moda 70-ih. Znači, svi smo se užasavali mode 70-ih, znaš. E, ali onda se to vratilo jednom, pa drugi put, pa treći put, pa se oko naviklo na to i sada je to prihvatljivo. Ali prvi put kad se pojavilo tako nešto, bio je ceger. Dobro, pravo si, ajde. U našem poslu, bukvalno, moda jeste jedan bitan deo. Ok. Jel kada odlaziš u kupovinu, prvo li se rađaš sa nekim dizajnerima srpskim? Pa ja iskreno najviše... S hrvatskim čime god, mislim. Da li kupuješ dizajniranu garderobu? Pa ne previše, iskreno. Dobro. Ne previše. Ja sam odrasla na maminoj i tatinoj garderobi. Ja sam doslovno u školu nosila pantalone kojima se moj otac oženio. I da, i pravila sam razne neke kombinacije. Ja sam se valjda, dok sam bila klinka, ja sam se toliko izražavala. Mislim da je to moda, da se ti izraziš onako kako se osjećaš. Slažem. I ono što želiš da kažeš sa svojom garderobom. Mm-hmm. Mislim da je to suština nekako mode. A mislim da u zemlji Srbiji gdje plaća ono 500-700 eura i da ljudi nose brendirane stvari je presmiješno i meni je jako tužno zato što je takva situacija da ti sad se hvališ tim nekim stvarima, mislim da to je potpuno nepotrebno i da trebaš da se oblačiš u skladu sa sobom onako kako se osjećaš, a ne kako ti društvo zadaje. Treba da kako se obučeš... Kako si prispirit? Da, i... Ako radiš kao poštar, onda moraš nosiš uniformu. Dobro, ali ja na primjer sam, mi kad odemo u pozorište, ja ne volim da se obučem kao što ću se obući da idem da prošetam na psa. Nastup, ja volim da ima, da se nešto poštije. A i volim... ne možeš u pozorište da ideš kao da se oblačiš za nastup, zar ne? Ne može, naravno. Mislim da treba i da se znaju u školu danas, što mi je jako strašno i žalosno kako se oblače u školu i kako im je dozvoljeno. Mislim, ja nisam nikome tu da držim predavanje, ali mislim da trebaju da imaju neka pravila. Mi kad nemamo pravila, mi smo potpuno... Da, odemo, Točno, odemo u krajnosti, ali... Ali garderoba je tu da se izrazimo ono i da pokažemo sebe. I scena je tu. Ja mislim da je i muzika to nešto što treba da pokažeš potpuno drugačije. Mislim, meni je grozno da pričam sada šta se sve prije radilo na sceni, šta je kao, jao, šta je napravljeno na sceni. Bože, sad ću, ja se sjećam prije 70-ih, 60-ih, ona usred koncerta se skinula, izvukla, da ne pričam šta sve. I na sceni je sve dozvoljeno, ali opet treba da se imaju neke granice. Mi trebamo da opet nekako
ljudi te gledaju, prosto moraš da paziš kako ćeš, na koji način. Ti trebaš da budeš ono da, primjer. Ali vidi da, ti paziš zato što želiš da se prikažeš u jednom svetlu. Ima ljudi koji ne pazi i koji smatraju da je njihov posao da pomeraju granice. Ja mislim da granice postoje s razlogom. Da. Jer odakle tebi pravo što te gledam da pomeraš moje granice? Da. Ko mislim, tebe tere da prihvatiš? Ne možeš da mi bodeš oči. Oco, kako bih ja bila dizajner ako ne pomeram granice? Ali vidi, ti pomeriš granice, ali i dalje imaš modele koji su večni, je li tako? I koje će žene da kupuju i za 300 godina od sad. Je li tako? Apsolutno da, ali... Ako ne pomeramo granice, onda stagniramo. Ja stalno govorim ali, o tome. Vidi, dobro, vidi, šta postoji... je granica? Da li postoji granica... Dobrog ukusa. Tako je, i pristojnosti. U nekom smislu. Mislim da tu treba da postoji ali granica. Ali to je opet da. Lični osjećaj, znaš, to ne može da nametneš nekog... A čekaj, ali neko moj pa, lični osjećaj da može da dođe kolegini. U kupaćem kostimu i da sedi ovako... I da a može Madonna je to radila. Šta? Ludila razna. Jeste, ali je... Skoro se pojavila u nekoj emisiji u nečemu što je kao kupaći kostim. Ali nismo svi Madonna. Pa nismo, ali ona može. O tome ona može da je neko... Pa to je druga stvar, to je već egzibicija. Ja se ne slažem ovdje sa vama kad kažete... Ali vi ste psihijatar i ja sam modni dizajner. Nisam. Ali bavite se psihijatrijom. Ne. No, ja se izvinjam, pogrešno sam shvatila. Izvinite. Sve je okej. Okay. Da. Htjela sam da kažem, ne slažem se u ovom delu gdje ste rekli da mi primarno ono što smo više gledali, da će se nama dopasti Armani i Evarevija, a neće nešto drugo. Recimo, kad se Rick Owens pojavio, svi smo gledali u njega potpuno kao sumanutog čoveka. Mm-hmm. Kada smo obukli te neke njegove modele, te haljine, ja recimo imam par komada koji su stvarno muzejski eksponati, recimo jakna koja je rađena od košuljice pitona. Što ne može svaku da obuče, može moja ćerka mlađa da uđe u to i prosto da se ne pomera, to treba uramiti kao neko delo, ali hoću da kažem da iako smo navikli na neke klišeje klasike, može neki iščašen model da mi se dopadne. Vi pričate sad o Rick Owensu, ne pričate o Armaniju i vi ste oduševljeni tom nisam, ali ili košulicom od pitona. Htela sam da se nadovežem na Balenciagu momentalno. Balenciaga koji ima divne kožne pantalone kojeg sam i ja imala prilike da dobijem kao poklon. Ali, na primjer, s druge strane, sve ovo što je Balenciaga uradio sa marketinškom kampanjom, da. Sa modelima koje izbacuju, pa to je stvarno jedan bezobrazluk. Meni se ne dopada, to nije moda koju bih ja nosila nikada u životu. Kako uopšte očekivati? To za mene nije pomeranje granica, to je za mene iživljavanje modnih kreatora. Pogotovo sada kada gledamo neke modne revije gde su modeli takvi da samo želite da prođete tu stranicu da ne pogledate. Isto, zadnja revija Rick Owens za mene je zapanjujuća. Katastrofa. Različiti uglovi. Različiti ukus. Apsolutno. Potpuno nešto novo je uradio. Ja šta je uradio? Pratilo. To su neke čudne forme sa nekim čudnim čizmama, nešto potpuno sumanuto. Pa ludilo, mislim, to je potpuno umetničko je ludilo, delo. To nema ali to je dobro. To je dobro zato što je to pomeranje granice, znaš, doći poslije do stilizacije tog osnovnog modela i onda će to postati uniforma. Ali ako mi umetnike nekako ograničimo i kažemo to je katastrofa, ne, onda... Čekaj, ne može... Nemojte jedno to da je radite. Moda... A drugo umetnost. Moda je primjenjena umetnost. Jeste svakako, primjenjena ali... umetnost je u redu. Meni je to... Mi govorimo ja to kad vidim, meni je to ludilo mozga, ali ja to bre ne mogu da obučem. Da li je moda ono što vidiš i čemu se diviš, ili je moda ono što je lepo i možeš da obučeš. Gde ja da obučem to Ricka Owensa? I njegov umetnički izraz. Oco, ali to je umetnički izraz. Iz tog umetničkog izraza posle nastaje nešto što je konfekcija. Okay. Znači, ajde da neko bude kreativan, da postavi neke nove granice, da postavi, da da neke nove ideje, znaš. Umetnost je nešto što se razvije, znaš. I to je primijenjena umetnost mode, znači ne jasno, možemo da govorimo o tome da to nije umetnost. Kao umetnika, a ne jeste, ja to kao gledam modu, kao umetnik, ja to ne mogu slučaje. Da gledam, znaš, drugačije. Možda ti ne možeš da obučeš, možda ja mogu. Okej, okay. Ja znači, govorim opet može. Iz svojih cipela. I onda će to vidjeti tamo neki konfekcionar u Bangladešu ili u Turskoj i reći, opa, mi ćemo ovo sad da stilizujemo, da napravimo jednu svedenu varijantu ovoga. Koja će se prode u milijonskim i onda ćemo da proizvodimo za fast fashion brendove. Biće sve to malo mirnije, ali će ideja biti ukradena od Rick Owensa, od Balenciage i tako dalje. Da oni ne postoje, da ne postoje ti ljudi koji pomeraju granice pa sve bi ostalo na istom. Znači, nemojte to ali tako da pocenjete. Ali možda je izgubila onaj klasični moment koji je nekada imala, kad nekada vidiš Dior, Chanel i sve to ostalo i uporediš ovo sada što se sad mnogi prave. Tako?
Molim? Što se tata, tako što, zašto sad, gde su da... Pa ko kaže da se ne oblači? Pa ne oblačimo se, ja ne vidim da iko sada... Ne moramo mi da imamo original Chanel, možemo da imamo svedeni komplet Chanela, pa sasvim, možemo, i da ga nosimo. Da ste opet neko iz Bangladeša, to jeste. Sve, evo. I to je sasvim okej, okay. Treba i ti ljudi od nečega da žive. Apsolutno. A ovo je moda kao umetnost koja nam se plasira kao jedno delo koje mi treba da volimo ili ne volimo. Ja, na primjer, Picasso ne volim. Koliko god da je on divan, krasan, potpuno drugačiji od svih, ja imam jednu unutrašnju averziju prema tom čoveku. Zbog čega? Ne znam, evo recimo bili smo dole na jugu ove Francuske, ja nisam htjela da odem pošto poto u muzej da pogledam njegove slike. Zašto? Ne znam, Goco, da ti kažem, ne volim njegove slike, sav mi je izopačen. Kad sam pročitala biografiju šta je uradio sa svojim decom i prvom i drugom i kakav su odnos imali... A, dobro, onda to nema veze, onda to nema veze sa njegovom umetničkom. Šta vrede onda ima... njegova umetnička dela? Okay. Ti imaš verziju prema njegovom liku, a ne prema njegovom delu. I prema delima, ne. Ja, a upravo sam ti rekla. Prema delu. Uopšte mi se ne dopade. U svakom delu ja vidim neku vrstu izopačenosti. Meni se to ne dopade, što ne znači da sam ja u pravu, ali to je što ti kažeš, govorim iz svojih cipela. Ja bih to posmatrala, na primjer, ako govorimo... Ali dobro, nema veze, u pravu ste. Da, u pravu ste, tako je. Idemo na kratku pauzu pa se brzo vraćamo nazad. Kad pričamo o modi i o tome šta može za koje godine, čini mi se da smo sada doživjeli i mi žene neku vrstu, kako bi rekla, oslobođenja u smislu... Prosvjetljenja. Kako? Šta ti tam kaži? Pa jeste, znaš, kao sve, mislim, ti vidiš danas ogroman broj žena u nekim mojim godinama i starijim koje odu, ne znam, u te velike retail radnje i onda obuku, znaš, ono, pidžame, pa nešto se, mislim, prosto da, u pravu si. Te u pravu ta neka uvijek. Pomeranja granica nam daju neke veće mogućnosti, ali moram da ti kažem da li misliš šta je po tebi neukusno oblačenje? Evo, to me stvarno zanima. Kao žena koja se bavi modom i umetnošću, zanima me šta je za tebe neukusno. Ti kada bi pogledala, rekla, ovo nije dobro. Bez obzira na to što je sve dozvoljeno, svako ima pravo da se obuče kako hoće, ok, ali šta je granica ukusa? Evo sad, znaš, to kao, ne, ali svi treba da obučemo ono što želimo, pa ne mogu baš uvek da obučemo ono što želim. E, treba da pričamo o neukusu sada. Ajde. Pa vidi, ja to ne mogu da pričam o tome. Zato što... Jao, koja si ti? Evo viš, to je ovo što sad nisam, radi. Nisam, ja sam potpuno iskren. To se zove manipulacija. Ja koju ona jako ne voli i strašno ne voli tu reč. Čime se ja bavim? Modom. I čime još? Umetnošću. I čime još? Prodajom. Dobro. Bravo. Ok, ti se ne baviš modom, ne baviš se, umetnik si, ali ne baviš se prodajom, osim same sebe. Šta kritikujem sve? Šta je za tebe neukusno da vidiš? Pa ja iskreno ne volim kad se ljudi, evo, ne volim kad je neko debeo, a nosi minjak. Ja prosto ne volim kad ljudi, mislim da moda treba, ne moda, nego garderoba treba da sakrije neke tvoje nedostatke, istakne tvoju ljepotu, a mislim da mi jako dobro znamo šta je na nama dobro, a šta nije. Misliš da svako zna? Pa ja iskreno se nadam, mislim, po ovome svemu bi rekla da ne znamo svi šta je na nama dobro, a šta nije i volimo da se onako, ja ne volim kad se ljudi uniformiraju, a to je danas postalo baš aktuelno. I to mi je jako žao, ali mislim da, kao što sam već i rekla, moda treba da bude način tvog izražavanja, a ne volim iskreno kad ljudi se oblaku, ono, to je sad moderno, ja ću pošto poto to da obučem i bit ću kao i svi ostali. A da li si za to, recimo, ja sam od žena koje vole da nose ono što im ne stoji zato što mi je udobno i zato što mi se to baš sviđa. Znaš kako se zovu, moj muž to zove, da izvinete, usrane pantalone? Znam. Znaš one ovako, one što su ovde spojene pa kao nešto su malo militari. Od uvek sam ovo... Kad sam donala iz Italije, iste pantalone kad smo imali iste bunde kad si hair flick. Da, potpuno smo bile hair flick, da, ali te pantalone su bile ludilo. To je bilo Girbo, jel si žena? Yes, Marie de François Girbo. Da, Girbo smo nosili i taj Girbo je bio, izvini, te pantalone su ludilo mozga. Jer su bile nešto ovde ovako ukrojene, pa su kao neke rajterice, ono, potpuno ludilo. Ste inovacije. Da, ali recimo, meni to ne stoji, ja sam niska žena, niska sam rastom, imam kraćahne nogice, kako bi ti rekla, nemam baš neki uzak struk kao recimo gospođa Grahovac, ali ja to i dalje volim da nosim. Jel misliš da je neukusno da obučem ono što mi ne stoji? I što i ne ističe ono što je najbolje na meni, a to su moje oči. Pa jes. Pa ja prvenstveno... Samo ti se slažu s boju oči.
Prvenstvo mislim da je sve do toga na koji način ti to izneseš. Mm-hmm, jer mislim da ono garderoba, ja znam ono neko obuče neku haljinu što ono je ok, lipo ti stoji, fin si, simpa si, bla, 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 neko, pa mu ne stoji ništa. Mi sve zavisi kako ti to izneseš i na koji način i upariš nečim da tebi bude simpatično i da bude fora i da to te znaš da nosiš. Da. Znaš, kao prosto, imaš neki komada koji znaš da nosiš. Ovo je meni, na primjer, ja kad sam je vidjela ovdje, ja sam bila fazno, brate, ovo izgleda top, a pritom je prejednostavno, da. A njoj top izgleda, zato što ono noge, onako, sve to lipo izgleda i sve je lipo upakovano. A neko će da obuče da izgleda kao da ne bude prosta i ne znam nijekako. Ne, ali stvarno. Vidi, mene pitaš o tome šta je neukusno. Pa kako te, pa koga da pitam? Stiliste. Pa čekaj, ti si bila i stilista. Zboravila. Šta? Šta je to stilista? Ti dođeš pa mene si našla, pa ti si bila moj stilista godinama, o čemu pričamo? Da si najbolje. Da li se sećaš, molim te, stylinga za, za Beoviziju? To je senski kostim. Sećam se. Sećaš se, to je styling za scenu. Kako je bila ona suknja, kao da je prošla kroz trnje? Jeste, od tila nekog, imala sam neku kožnu ovako skroz ukrojenu kao jaknicu, pa sa nekim pojasevim, imala sam neki ludi šeš, izgledala sam kao, imala sam neke... To je bio prvi scenski kostim na Beoviziji. Jeste. I mogli smo... Imala sam štap. Samo da budu ljubomorni. Da, i onda su mi napisali, vidi ova kao veštica. Da, sva što su pisali. Oni to nisu nas razumeli. Ali nisu razumeli, onda se ne znaš što je bilo. Da, to je bilo pomjeranje. Jer su svi razumeli, znaš, ono imali tašna mašna košulje, kao pevamo, rekao, ne, ne, god su sveći ti kao Madonna da se pojaviš, aj pomerimo granice. Yes. I to su stvarno objavile sve novine i bilo je ono, neki su hvalili, neki su kudili, ali je bilo pomeranje granice. Da. I to je meni bilo ono, možda jedno od tvojih najboljih izdanja za to vreme. Mislim, sad izgledaš najbolje, ali to je tada bilo top. Ali posle toga smo imali izdanje za pesmu Haljina, recimo, na festivalu. Sećam ili ti se... kažem nešto, za tu pesmu Haljina meni je jako žao što je to moje remek delo. I što je to neko drugi prisvojio i diplomirao na tome. Misliš na spot? Na spot. Da, to znam, da. Ali, jel ceo styling, cela ta ideja presvlačenja, cela ta ideja transvestije, cela ta ideja neke podvojne ličnosti, scenografija, se sećaš onih svećnjaka, ogledala, mm-hmm, bisera koji padaju, to je bilo toliko dobro, toliko puno, toliko sočno, sve to. Ja sam radila od scenarija, scenografije, kostima, ja sam volila da radim zgodca, što godceta kuvari. Da, u spotu Bumerang je dovela 5 momaka koji apsolutno ne smo skinuli do pojasa i uopšte nismo želi da izgledaju savršeno. Neki imaju malo isto mačić. Sve, da. Sve, neki imaju pravi, ono, srpski muškarci koji su, ja se sećate tog spota i ja sam, i sašila mi je haljinu sa paradajzima. Mislim, to je haljina imala paradajze crvene na sebi. Znači, a vidi, ja sam mnogo volila da se igram time. Znači, da, sa mnom se igrala redovno, to što su mene posle pleli. Ma mnogo spotova je tu bilo. Sveti Selhamed produkciji i tako dalje, milijardu spotova. Ali nisam ja samo bila stilista, ja sam tu pravila kostime. Jeste. Znači, stilista je neko ko ode pa pokupi garderobu. Tako je, ja sam to radila od nula i mnogo sam volila da radim scenografije, volila sam da radim i te sveći kad je Selhamed rekao da sam umrla. Kako da si umrla? Kad se nisam pojavila na snimanju spota jednog benda. Zašto je on toliko bio dosadan? Scenario je bio, njih četvorica sede za stolom i dolaze 4 devojke i igraju poker na svlačenje. I ovako gledam i kažem, to je toliko banalno, neću da učestvujem u tome. I mene uveče zaboli glava, ali ja ne znam kako to da rešim. Mislim, meni je to ne rešio, ali ideja glupa. Dobro. I javim da ne mogu da dođu. I on se pojavlja... Kako ona završavala svoje zadatke. Ali ja stvarno to nisam mogla. I on se pojavljuje... Ujutru na setu, ne znam, neko je drugi došao da odradi styling, ja nisam mogla to da radim. I pita sa taj band, nije bitno koji je, vrlo su popularni sada, pa gde je Irena Grahovac? A on kaže, niste čuli? Kaže, oni nisu, pa ne umrla. Jeste, to je uradio. To je bilo, ja. Da, ali zaista vidiš model... Mislim, taj naš svet je takav bio, mislim, to. Ali još ne mogu da se bavim time, ali volila sam s tobom da radim mnogo, ti si talent, ti si glumica. Ja sam glumica. Si glumica. Multitalentovana. I prihvatala. Da, one... Ne, ja sam prihvatala na prvu sve što mi je savjetovala. Jer što ste mi ukrali spot. I da, ukrali smo ideju jednu za spot, za pesmu Mastilo. A ja gledam, trudne. Jo. Si bila besna na mene jako.
Mnogo sam bila ljuta, bila sam ljuta kao puška, niste to dobro uradili. Bar da ste me zvali da me konsultujete. Jel vidite vi kakve ja svoje prijatelje, kakve ja prijatelje imam. Oni meni pred vama mogu svašta da kažu. I ja nemam strah. Šta misliš, šta je za tebe ukusno oblačenje? Ja znam da si živjela u Francuskoj i jednom si mi rekla, znaš, kaže, kad izađeš u Beograd, ti vidiš žene koje sred bela dana su prešminkane, overdone, što bi rekle, nose ovolike štikle, ovolike platforme. To u Parizu, istine da kada sam bila u Parizu, to nisam mogla da vidim. Uglavnom su žene vrlo svedeno našminkane, svedeno obučene. Vrlo malo našminkane, kao neki amiši, stalno kao amiši, kao Irena u crnom. Čista amiš. Pa amiš si, stalno si u crnom. Uvijek. Pa sem kad nisi. Osim kad nisi. Šta misliš da je kod nas u našem, među našim ženama zastupljeno kao najneukusniji trend? Pa upravo ovo, da sam multibrand. Da sve brendove štete na sebi. Aha, svuda stoji ovolika. Ja ništa ne mogu da smislim, a to je do duše dosta sveta poznatog i poznajem. Kad sebi dozvole Gucci kačket, Chanel tašna, Dior cipele i onda to sve mora da se vidi i tako da šljašti. E to je za mene oličenje neukusa. Neka je sve fenomenalno pojedinačno. Neka ima 50.000 na sebi. Ma neka ima 350.000. To je oličenje neukusa za mene, što ne mora da znači nekom drugom. Taj neko ko je to obuko, njemu je to fenomenalno. Ja ne razumem ljude koji se bave estradom, koji ne plate nekog kvalitetnog stilistu da ih stvarno obuče kako treba. Bez ja sam se gospođom sarađivala godine. Ti si imala sreće da radiš sreće da mi, ne, imala sam sreće da mi je prijateljica da. I ona je pravila eksperimente sa mnom. Ona se nekad isprdala, imam utisak za mnom. Ona se ludo zabavljala radeći za mene, jer sam ja uvek bila otvorena za to. Jesi li imala iskustva sa stilistom, ti donese nešto, ti kaže ja ovo neću da obučem? Kako ne? Ali ja nikad nisam donosila stvari, ja sam uvek proizvodila te stvari. Ne, ona mi nije donosila tuđe stvari. Ja to ne, da, ona uvek mi napravi skicu i kaže ovo ćeš, ovo je sada fora, ajde da to... Ali to ne radim to već jedno... 15 godina, ne mogu. Ali bilo, pa ne mogu. Šta si odbila? Šta baš nisi žela da obučeš? Sve, slušaj. Pa ja generalno sam odbijala stvari kad su mi nešto bilo previše otvoreno i kad se ja ne osjećam u tome ugodno i nisam sama sebi lipa. Ja kad nisam sama sebi lipa, ja nemam onda elana da ja radim. Ja kad dođem na posao, ako mi je udobno, ako se onako fino osjećam u tome što sam obukla, možda je glupo zvuči, ali ja ću nekako bi sama sebi interesantna i mislim da ću biti interesantnija publici, više ću se dati. Prosto je tako, ja bih volila da ja ne ovisim nekad o tome, ali prosto nekad ovisi da sam sebi lijepa i čao. Da kad sam sebi dobro, bit ću stali. E pa, dragi moji, danas smo imali jednu fantastičnu emisiju u kojoj smo pričali sve i svašta. Moje prijateljice su bile danas sa mnom. Hoću da vam se zahvalim što ste došle danas po ovom kijametu, da ne kažem, po ovoj vrelini. Ti si uvek kasniš i uvek se zamantaš i zablentaviš. Stigla sam. Stigla si. Ali si stigla. Pogledaj, to je ta. Ja sam Račić da upali pred lavicom koja me ovako... Stigla sam. Stigla sam. Sam zakasnila. Jel bi mi radila opet nešto tako? Jel bi radila opet neki styling za mene? Evo, stvarno sam se pitam te zvanično da mi kažeš. Zvanično ti kažem? Ne bi 100%. Ne, nikad ne znaš sa ludom, Irena. Čekaj, možda i bih, ali mora pesma da mi bude inspirativna. Mora ti bude zanimljiva pesma? Dobro. Mora da me ponese. Imam 4-5, poslaću ti da mi kažeš koja ti je inspirativna da mi urodiš styling. A možeš mi da mi osmisliš spot, nemam ništa protiv, imamo ko će da nam snimi. Samo da tu ideju isterate do kraja. Ne, ti ćeš da isteraš. Dobro, nemoj da me zaobiđeš. Neću da te zaobiđem, ti ćeš da isteraš do kraja. To je malo vremena, da. Hoću, daj mi nešto da se igram. Treba ti malo sad već, dosta ti je prodaje miliona dinara, pa bi sad malo da se igraš sa ludom Gordanom. Ne, godine nisu bitne, godine su samo broj, što bi rekla moja mama. Da, mama, gospođa. Je li ti bilo prijatno, je li bilo sve okej? Jeste, bilo mi je izuzetno zabavno, iskreno i poučno. Imala sam priliku da slušam divne dame, što stvarno za mene puno znači. Hvala. Hvala. Neki. Pa naravno, drago mi je da sam upoznala Irenu, moja bivša komšinica. A živjela ste jedno? Pa da, vrata do vrata. Moja večna komšinica. Večna komšinica. Pa divno, kao i uvek o tebe. Hvala lepo. Hvala vam puno što ste danas došli, što ste bile otvorene.
Uprkos tome što se u nekim stvarima niste sve slagale, ali to je potpuno u redu, u pravu ste. Svi ste u pravu. Svi ste u pravu i vi ste u pravu, ali ja sam najviše u pravu. Vidimo se od septembra u emisijama, do tada gledajte reprize i isečke, gledajte moje divne dame na koncertima, na socijalnim mrežama. Irena je obećala da će da radi spot i nove kostime. Ćao, nema više. Od mene dosta. Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.